До речі. І до вам каже нещо. У неділю. Do the same routine, same superstitions. Дяця су похистерсала. Да, брате мой. Партида! Не хистеричите толку, шта вам је? Ношки дани, не тешки сани. I always stand up, I never sit down. Ajmo ljudi. Zdravo živo grobari, 20. histi četvrte sezone, četiri sezone. Kako bi još četvrta godina i peta kalendarski histija, alas pomatu. Četiri godine, nije. Godine duge. Treća, četvrta kalendarski. Ne. Pa 2019. smo krenuli. Pa četvrta sezona. Pa da, ali krenuli smo 2019. Pa da. Znači 19. do 20. 20. 21. 21. 22. Ne, 19. 23. 20. kalendarski. 21. 22. 23. izvini, peta. Brojiš, vidiš. Jedna, možda dva, fiskalna peta. Fiskalna, da. Govorimo sa stručnjakom, on nije još otvorio ovu godinu. Da. Milenko, jesi ti, tad si bio student, jeli? Tad si bio Brucoš, ili tako? Nisam. Bio je Brucoš, a sada već master. Tako baš, ali... Šalim se, ali dobro. Ali skoro. Jelen, krenula ova godina da se zahuktava, imamo za nedelju dana tri basketa. Imamo gosta poetu i ove... NBA ritam, što bi se reklo, tri basketa i jedan na veliku radost fudbalskog krila histija. Ali pre toga samo da kažem, merhaba Askara, popularni pozdrav kad dođeš kod predsjednika Turske da pozdraviš onaj vod onih delija. Janičara kad se postroje Merhaba Askara, pozdravio svoj turski klub Konjaspor, hvala mu puno i nadam se da što je dobri Stano je potpisao za njih i nadam se da će dovesti još nekog bivšeg. Evo, taman je u Turskoj. Bar 5-6. Bar Jojića, taman je tamo, brate, pa mogu da se vide, može skokne. Evo, ja ću mu platim taksi, brate, Uber, šta god treba. Samo šidi do Konjaspora, brate, i potpiši da nas želja vine. Da li će ovo baklava promeniti sredinu? Da, ne znam. Ništa, započet ćemo jednim on the road izveštajem. Kojim? Iz Izraelja. Aha. Imali smo braćama. Štete što su se posvađali, sad su jako loše odnosi. Da, štete. Imali smo braćama u Svetoj zemlji, tako da puštamo to, a onda prelazimo na basket jer Lemzi već malo nervozan. Dobar dan. Go Partizan. Ajmo Partido. Aleksa! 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 Šta je bilo? Prišao je svetski jebem ti materinu. Majmuni. Sorry. I'm out of breath. I'm tired. Potra bilo pičko. Ajde, još jedan, ajde. Grobari, pozdrav. Još jedan on the road, ovoga puta iz Tel Aviva, nakon tekme sa Makabijem. Sedimo dan posle na aerodromu, čekamo ukrcavanje na let za Beograd. Postavka IKAC, Mondenija Mili. Šta reći, u suštini, kad se otvorio raspored Evrolige, ja sam bukvalno svakog da gospodine pogledao. I negde sam kontao da je zapravo ovo gospodine koje zaista želim odradim. Iz perspektive da nisam nikad bio i po dva postoji dosta uvrženo mišljenje da su navijači Makabija ozbiljna grupa u smislu praćenja basketa i da žive za klub.
pa smo eto hteli da vidimo znači malo i zemlju i koja je sama po sebi specifična kao i samu, samu halu i navijače naravno. I evo, sad utakmica se završila, sedimo na aerodromu i sabiramo utiske, mada smo već dosta toga sumirali u ovih dan i po generalno. Imali smo zaista veliku čast i zadovoljstvo da nas ugoste drugari navijači Makabija Haife koji su igrali protiv Cigana u Beogradu i koji su vrlo rado uzvratili gostoprimstvo i bili nam stvarno veliki domaćini. Vodili su nas po gradu, bili smo u Jerusalima, a bili su s nama i u hali. Tako da eto, od mene za start ovoliko, a evo prepuštam reč drugarima. Mondo. Evo, kao što reče Ilija, u otvaranju rasporeda sigurno da su Makabi i Žalgiris bila prva dva pika. Makabi sam po sebi specifično gostovanje zbog kluba koga podržava veći deo države. Veliki broj navijača, jednostavno dosta njih živi za te mečeve Evrolige. Naravno, specifična situacija u zemlji koja je stalno u nekom ratu, opsadno stanje. Nismo znali šta da očekujemo, oprečnih informacija je bilo dosta. Što se tiče samog dolaska, nismo imali nikakvih problema, znači minimalno zadržavanje na aerodromu bez ikakvog pretresa, ispitivanja i tako dalje. Sada izvinim, samo da tiču toliko što su ipak neki ljudi proveli po 4-5 sati na carini, koji su došli pre nas dan ranije i toga je bilo. To se odnosi da ljude u solo reži, to smo dobili informaciju, ne znamo tačno ko su, ali verovatno iz Evrope grobari. Lagani transfer do grada, ogroman grad, gužva je stalno, mešavina nekih udžerica i poslovnih zgrada, novih zgrada, živ je grad, grad živi 24 sata, jako lepa plaža u dužini od 5 km, šetalište, kafići. 17-18 stepeni, to je trenutno najhladniji mesec, jedina dva meseca kada u principu i njima zima su zapravo u januari, februari. Sve ostalo za kupanje bez dileme. U gradu se ne osjeća neka tenzija iskreno previše, nema puno uniformisanih lica, nekih kontrola, policije, rotacija. Očekivao sam da će to biti više. Ok, videli smo jednog brata u kafiću za zapasana prangija i tako je sedeo, ali ništa specijalno zaista. Kao što Ilija pomenuo, imali smo domaćine koji su nas proveli, koji mrze Makabi kao i mi ekipu iz Železnika. Što se tiče Jerusalima, imali smo izlet, obišli smo stari grad i najveće atrakcije. Dosta impresivno sve to deluje. Tamo je malo situacija već ozbiljnija, više punktova, više naoružanih uniformisanih lica. Nekog rata, bukvalno. Pošto, često se dešavaju problemi, ako ne oružani napadi, onda napadi noževima. Juče se otprilike u vreme naše posete u južnom delu grada desio jedan napad nožem, osoba je izbodena, kažu da je to skoro svakodnevnica. Posle toga je usledio povratak u Tel Aviv, sprevanje i zaboli smo neki lokalni pub veći kao zagrevanje pred utakmicu. Evo nek Mili nešto kaže, njegove utiske o Jerusalimu, Tel Avivu, Izraelu. Pa moji utisci o Jerusalimu i Izraelu su fascinantni. Sam grad je prekrasan, sve to drugačije, sve ovako. Ali najveći utisak na mene je ostavilo to što mi imamo jedno jako pogrešno mišljenje da su navijači Makabija navijači. Vjerujte mi, za moje 47 godina aktivnog praćenja Partizana. Oni pričaju bajke o nekome ko apsolutno... Znate kako je to navijanje? Spiker se dere i potiče navijanje i oni ponešta kažu. Onda pišu riječi pjesme na onom velikom semaforu koji izlazi. Znači oni pjevaju, oni pišu riječi pjesme da bi znali ovi u hali, ovo i ono. Tako da navijači Makabija su sinoć precrtani na jedno veliko, veliko dno. Vjerujte mi, rad je bolji nego što su oni bili i svi ostali. Firma Novi Sad i šta ja znam. Ovo samo što mi ne reče, bih se dovezao na ovo što rekao, inače delim percepciju definitivno. Zanimljivo je bilo da su nam drugari iz Makabija, Haife, rekli da su poznati inače navijači Makabija i Tel Aviv kao neko ko napušta halu čim može.
i bukvalno juče na 11 sekundi pre kraja izašlo je 20% hale, a oni su odli 9 razlike. E, sad... A bukvalno 10 sekundi nakon kraja utakmice bilo je pola hale prazno, neverovatno nešto. Mislim. I šta je se još dogodilo? Željko uzima timeout na 14 sekundi prije kraja. Čitava hala je zviždava. Zašto bre da oni hoće oni da idu kući? Da, bukvalno taj fazon bio. To je nevjerovatno, to je strašno. Znači, ostali smo do kraja, gledali kad se onaj njim Gates 4 tamo skupio i ovo je ono ništa, to je, vjerujem, strašno. Po meni sve to liči na NBA klasični hot dog navijači, da nešto pojedu unutra, da popiju, kupuju brdo, stvaraju šopu, navijaju kad im dobro ide, čim im se približiš malo, oni već ućute, gledaju, onda su krenuli da puštaju muziku u nekom trenutku kad smo mi krenuli da skandiramo. Definitivno sa te strane smo se malo i razočarali, ali okej, okay, velika je hala, skoro je bila puna. Oko 10 ova, 9 i po 10. Oni uglavnom igraju četvrtkom, to je posljednji radni dan u nedelji i hala bude punija. Sad je bilo nešto praznih mesta i kažu da je uglavnom razlog bio jer se igralo sredom. Tako da, Šta je još impresija? Impresija nam je možda najveća cena karte. Mi smo stvarno bili šokirani kad smo skontali da je karta 95 evra za ovaj sektor, a mi su bili ono, nivo 400 fazon arene pa u pički materni, bukvalno posljednje sedišta. Ali se dobro vidi. Da, vidi se okej. Zato što je puno manja hala od arene, jako se dobro vidi. Pregled je dobar, nema šta. Da, hala je skroz okej, okay, ono, što se kaže komforna. Za stotku ne bila jebila. Ono što je još zanimljivo i neočekivano za nas, sam ulazak u halu je bio jako lagan, maltene bez ikakvog pretresa, po nekog je pipnuo redar samo, očitaš sam kartu, on vidi da si očitao kartu, znači vrlo, vrlo lagan pretres, niko nikog ne pita gde ulazi, koji je sektor, znači možeš da sedneš bukvalno gde hoćeš ako ima mesta, u samoj hali nema mnogo. Nijednog redara. Redara ili nekih uniformisanih lica, security-a, u nekom trenutku su se momci pojavili i zamolili grobare da se sklone sa ulaza da bi ljudi koji su platili svoje ulaznice mogli da sednu. To je baš ono kao kad si na derbiju pa ti neko kaže ajde sedi, ne vidim, ali dobro, okej, oni su u tom fazonu. Grobara je bilo, pa grubo stotinak. Stotinak grobara u hali, otprilike na tri mesta. Nedaleko smo sedeli jedni od drugih, ali opet podeljeni u neke tri grupe. Par puta je bilo skandiranje, nismo uspjeli da se skupimo zajedno i da zagrmimo malo jače, da zapevamo, nažalost. To je što se tiče uvoda, sad možemo malo i u utakmici. Pa da, pa ništa, meni najveći bio šok u principu to otvaranje, kao da smo igrali ne znam gde, mislim, okej, publika je bila euforična u startu, ali gde je to da arene naše, bilo čega. I jednostavno su izašli naši potpuno pogubljeni. Mislim, meni delo tih ono početnih 12-0 je zapravo bilo nešto s tog kraja državo i mi nismo nijednom momentu više stigli. Mislim, realno, bilo je pokušaja, stalno smo mislili za vratom, ali realno nijednom momentu nismo zaista prišli. Najbliže je bio onaj moment šut Pantera sa 8 metara na 6 razlike i kao da je to ušlo, možda bi nešto ušli u neku završnicu laganiju, ali ja sam imao osjećaj da iako se Makabi uslovno nudi, mi možemo da igramo još dan, dva, ne bi stigli. Tako sam bar imao osjećaj. Onako, solidno, loše partije nekih igrača, ajde neću da imenujem, pošto nije ovo, nisam u tri puta pljujem ljude. Kod nas standardno dobri, Pantero je ovaj put baš okej, okay, Ekstrem standardan, Lesor dobar. Lede je solidan. Dobar Lede isto. U suštini to je to manje više, ne znam. Očekivao sam stvarno puno više, na terenu je sad, da li su mogli, kako su mogli, da li je bilo grešaka, jeste. Neki su igrači igrali malo više, neki malo manje, neki su igrali pa su zakucani za klupu posle toga, ne znam, jebem ga. Stvarno sam očekivao malo više. Meni nije bilo jasno na samom početku utakmice, znači delovalo je kao da su se uplašili, ne znam da li atmosfere, da li su imali neki pritisak od ove utakmice, bili su pogubljeni, dezorijentisani i kažem delovalo je da su bili uplašeni, ne znam zašto bi se uplašili, ni na jednom gostujućem terenu ove godine nisu delovali tako. Tih 4 ili 5 minuta početnih je obeležilo celu utakmicu. Mi smo 35 minuta odigrali egal sa njima, greške sa jedne i sa druge strane. Praktično smo ostvarili pozitivan rezultat u tih 35 minuta.
onda smo se konsolidovali, igralo se otprilike koš za koš, znači između tih 6 i 12 otprilike kretala razlika. Jako mi je žao što je Madar krenuo utakmicu loše i možda izgoreo. I možda je trebao da dobije još jednu šansu, neki minut. Smajlagić je isto loše počeo utakmicu. To je verovatno uticalo da posle toga isto nema više minuta. Mislim da Anđušić i Trifa nisu iskoristili svoje minute. Bili su daleko od ovih prethodnih 2-3 utakmice koje su odigrali u Beogradu. Jednostavno nije bilo realno da dobijemo. Nismo, iako smo imali kao neki priključak, delovalo da ćemo da teško okrenemo i nisu ni oni odigrali po meni neku vrhunsku utakmicu osim ovog Brauna i ovog, stavim je sad možda, prvog strelca njihovog. Ništa specijalno, ali mislim da su kontrolisali utakmicu, zasluženo smo izgubili. Čak šutem je bio vrlo korektan, neki 52% za 2 poena, imali smo 30% za 3, oni 26% za 3 i 62% za 2, znači ništa to nije bilo dramatično. Stara boljka je postala i ovde skok smo loše branili i to nešto nas prati konstantno sve vreme. Ne znam da postoji način da se to menje levo u ovoj postavci bez promjena u timu i u kadru, ali i sa svim tim, uzimajući obzir, mi smo i dalje mogli da u nekom momentu prelomimo možda. Jednostavno smo stalno držali tu neku distancu ili su oni držali distancu, ali eto, na kraju, ja sam bar imao stvarno osjećaj da ne postoji šansa da stignemo, makar igrali još dva dana. Ne samo dva dana, da smo igrali 10, Makabi je jedna klasična domaćica, znači jedna ekipa koja klasično igra kući, a ništa posebno. Ali eto, otvorilo se na neki negativan način, možda je to sve moglo biti malo bolje. Po meni, ključni moment koji je prolomio utakmicu je kontra 3-1, kad je Trifunović dobio rampu, da je dao loptu lijevo desno bilo kome. To je bio moment, odmah se da kontra napadu bila je trojka, ali dobro, šta da radimo. Igrali smo i izgubili, igrat ćemo i pobjedit ćemo, stara naša misa u grobari dižu glavu, idu dalje, sljedeći ako Bog da jutra večer da dobijemo te druge Špance i mislim da smo imali vrlo korektan ovaj skor, 4 vezane pobjede i nije baš ova hala mjesto gdje se vade neke fleke koje smo napravili ranije. Sutra dobijemo Baskoniju i ovo će biti ispeglano. Biće još dosta utakmica, nadam se da će biti i pobjeda u gostima, neka Valencija kao u nas, nadam se da ćemo dobiti jednu od te dve utakmice. Ja zaista se nadam da ćemo te oba dvije dobiti, jer to su ekipe gdje možda se dobiješ, a ovdje ipak ide malo teže. Ono što još zanimljivo je lokalna podrška, bili su neki momci koji su imali zastavu grobar Izrael. I kad su okačili na svoj problem, pošto su zvaničici domaćini mislili u pitanju uvreda, u smislu grobar je Izrael kao pa neka složenica, i dosta je bilo borbe da im se objasni zapravo to nikakve veze nema sa bilo kakvim vređenjem, nego da je u pitanju grupa, naravno, najjače Partizana koji živi u Izraelu, i na kraju ono, posle dosta cimanja je zastava ostala. Da, zbog lopate su mislili da se radi o nekom sahranjivanju Izraela, na što su oni veoma osjetljivi. Čudno je da nije došlo do većeg problema, makar u startu. Mislim, ovdje je stvar onako... Sreća je samo, ja sam pričao sa, što je natpis bio i na hebrejskom. I zastava je bila velika, 5 metara, i to je sve se događalo ispred hale, da je uzmu, da je ne uzmu. I onda su oni to prevodili i doveli su čoveka, vjerovatno neko ko je taj, ko je upoznat sa svim, i on je rekao u redu, možda ide zastava. Mislim, ovdje je stalo neka polutenzija generalno i možeš da radiš puno toga, ali bilo koja zajebanci aluzija na temu države njihova i naroda ne da nije dobra, nego niko je treba se zezati s tim. Stvarno je zemlja konstantno u nekom poluratu i stalno su neka sranja i generalno, prosto ovo nije zemlja u kojoj možeš da se zjebavaš na način na koji to možda možeš svim ostalim zemljama. Još jedan raritet sigurno sa ovog gostovanja, malo pre je pored nas prošao Madar, a sada su pored nas dva njegova rođaka koje su Palestinci
i koji će biti na letu sa nama za Beograd, ne znam, pretpostavljam da je Tasti njegov burazer. Pa Šelok. Jer čekirali su se pored nas u trenutku kad se otvorio check-in za Beograd i mi smo hteli da im kažemo da je greška, kao šta ovi radi ljudi, zašto se čekiraju za naš let. Međutim, predali su torbe i onda nam je neposredno posle toga vodič rekla da su to u stvari neki Madarovi rođaci koji će biti sa nama na letu. Mada generalno, taj sad ceo put da rezimiramo, mi smo došli, skupili karte, što je okej, naravno, uzeli hotel, sami izbrojali, sami tri dana smo zujali po Tel Avivu, Jerusalimu sa domaćinima iz Haife i ajde, kažem, stvarno mi je srce puno jer sam bio ovde i velika mi bila želja da dođem da bude ipak navijački u nekom kontekstu, jer kao nismo išli organizovano, nego smo išli ipak o solo reži, tako da kad saberem sve, bilo bi zanimljivo da smo pobedili, ali jebi ga, idemo dalje, što se kaže. Jeste, što se kaže, nije bilo ni možda ni puno ljudi u ovom čarteru, ali nije ni malo, jer nije nikakva fama i nikakva izmišljotina da je Tel Aviv jedan od najskupljih gradova na svetu. Cene su zaista nepopularne. Znači da sedneš, popiješ na malo pivo za 10 evra, veliko za 8, 12, 15, nešto da zameziš za 15 evra. Šuranje i da, isto razlog što je isto ova opcija bila jedina moguća je što nisi mogao da nađeš kartu utakmicu bilo kod drugom aranžmanu, pošto svi imaju najviše prava tih pretplatnih karata i jednostavno postoji neka opcija da možda nađeš lokalca koji bi ti prodao sezonsku da uđeš za 50 eura mesto za 100, ali to je veliki rizik, suštinski možeš dođeš i da ne uđeš na tavu. Tako je, nije jeftin. Mislim, dešavalo se ranije to na drugim gostovanjima, ali nije baš ugodno. Definitivno nije jeftin sport i dobro je da smo se zadržali samo dva dana. I moj rezime na kraju svega, bilo bi mnogo ljepše da smo pobjedili, onako bili bi veseli malo, ali dobro. Bićemo veseli sutra večer. To je to, grobari, puno pozdrava od ekspedicije iz Tel Aviva i pozdrav svakom ko ne voli Partizan. Pozdrav i vidimo se sutra uveče protiv Baskonije. Pozdrav, historikalci. Pozdrav. Imaš devojku ti? Just gonna go out, get my blood, sweat, and tears. Mogu samo još nešto da kažem o ABA ligi? Yes, sir. Yo, Snow, they came around looking for you the other day. Word, bust it. Informer, you know, say that I'm a stormy, I'll go blam. Ali, keep on bum bam. Take the man that says that I'm a stormy, stab somebody out of land. Ali, keep on bum bam. Informer. Evo, Lenzi me ispravlja, dakle, četiri basketer smo prošle snimali pred Cibone. Tako da, ajde, Lenzi, razvali. Pa ništa, eto, četiri utakmice, dve u ABA, dve u Euroligi, tri pobjede i jedan poraz. Prvo je bila ta Cibona, ja bih istakao tu pre svega fantastičnu posetu, 7133 gledaoca zvanično. Na ono drugi dan Božića 7133. Par dana. To ti je pionir da sediš na stepeništu. Ono što gde bih ja recimo povukao paralelu, znači nije i zbog čega ne smatram to sad prevelikim iznenađenjem je zato što sećamo se baš je bilo u januaru, čini mi se da je to 2016. godina, Džikić kad je preuzeo, igrali smo sa Cibonom kad smo bili poslednji na tabeli ili pretposlednji na tabeli ABA lige, isto je bio pun pionir. Sad je malo euforija i fokus
pomeren na Euroligu, tako da svaki put, kad, a često se dešava da bude 6-7 hiljada ljudi na ABA ligi, da, ali vidi, vidi, treba sad uračunati u to da to što je nekad bio, da kažeš, derbi odavno, nije to zec Cibona baš onako dronjava. Jest, tad smo bili tu negde po kvalitetu, a sada je razlika ono, neverovatna. Pa ne, aj sad malo trčim pred Rudu, ali preko 5000 protiv MZT-a. Šta je Ruda? Hm? Šta je Ruda? Ruda? Pa, znaš, ono, zlato... Šta trčiš pred Rudu? Trčiš pred Rudu, znači Ruda je ono zašto zakrčiš volo. Konja, jeste, buku. Da, znam, nego me zanimalo kao trivija, da li ti znaš. A Maksim po diviziji? Maksim je šmajser iz prvog svjetskog rata. Nije šmajser, šmajser ti je... Znaš, pa nisi šmajser. Šmajser je puškometralj, to je... Pa da, to jeste šmajser. Ne, ovo je baš mitraljez. Oni sa buretom, samo što mu držiš ono... Maksim je mitraljez, evo, drago me smo oplemenili isti ovo. Pa ne, sad ćemo pričamo suve podatke, da smo dobili cibose. Neki je jedan divac. Daš uvijek, recimo, evo, stvarno me zanima, prebio ga ko vola u kupusu? Šta, ko je, što bi ono jadnog vola tuko u kupusu, ne razumemo. Je, a reci mi, vrlo slično. Jel, on ne možete brani vrlo, vrlo u kupusu, slično, šta? Vrlo slično tema, znaš on kad ti se uvuku gaći pa kaže ušao vo u kupus, zašto to? Ne, to je već ne da li te prebio, ne. Da li te prebio? Ne, to je neki lokalizam, brate, kod vas tamo negdje. Yes. Ovaj, i to, kao, rašao se u nebranom grožđu. Sve, ne možeš da izađeš iz nebranog grožđa. Ne znam, znaš, pa prosto... Stvarno bih volao ponekad, brte, da edukujemo malo ovo, brate. Možda da snimimo jedan specijal. Ajmo, vozi dalje. Da se vratimo ipak na Cibonu, koju smo pregazili kao plitak potok je. Eto, bar nešto što je logično. Idi nam. Izvinjam se, dvostrukog prvaka Evrope, da naglasim. Da. Dvostruki su oni. Dvostruki. Dva, dva. Doni dva, Jugoplastika tri. Bosna i Partizan po jedan. Ja, sveća se. A šta je interesantno? Sveća se Bosne, to sveća. Apropo Cibone i gde se ona sada nalazi, bilo je interesantno videti da li juče prekjuče rezultat da je Dinamo Zagreb dobio Cibone. Da, ja nisam znao da imaju košarkaške sve. Ima, već par godina je dogurali su do prve lige. To što mislim, Bad Boys je ostavali, tako nešto. Pa kao da li, ta neka sekcija. Zvanično, nezvanično, tamo na Dubravi, nemam pojma. Uglavnom, što se Cibone tiče... Kako ta Dubrava odvrata? Ja mislim da ti to dođe kao 21. blok. Ili Bežaninska kosa, to je ono, brate. Nisam bio na Dubravi, moram da priznam. Pa gde ćeš na Dubravu da ideš, kjeve, to ono, brate, geto. Ne znam u kom delu Zagreba. Istočni. Istočni, da. Tamo je gde ono otpad. Gore desno. Ne, ba, mislim, ono, istočni deo, ono, raspad, brate. Znači, puno i onih njihovih... Dalje od Maksimira. Čekaj, je li Mile Kekin iz Dubrave? Mislim da nije. Ovaj, to ti je, a puno ti je onih, bre, u stvari, to ti je ostavalo naselje, oni njihovi Janjevci. Ne znam, ja sam bio na Ljubljanici. Sa Kosova, Janjevci su to ostavali. To su ono neki budači, tako. Da pričamo malo o Sljemenu, ne znam, ono, o Snežnoj kraljici. A što misliš da ovo ljude ne zanima, brate? Jesam sa stvarno u fazoru da se valo, znaš, ono. Da, ali stvarno misliš da neko nije gledao Cibonu? Da ja ćemo samo fakte. Pa evo, jedan prisutno je vas, ne, kao što, kao, brate, koristi svaki trenutak kad nema Hefa, brate, da ovde se malo nakenjamo. Jer on je, brate, sa, ono, sami u fazoru, brate, držimo se programa. Dobro, da, dobili smo Cibonu. A šta ima da pričaš to, brate? Je li ima neki perspektivni igrač možda da ga uzmemo na to? Pa i tu i tamo, ja. Znaš, ko šta ćeš o Cibonu pričaš kad ih prije, koliko smo, brate, razlike bilo? Ajde, šta misliš? Ma, gledao sam samo, ne mogu se setim, brate. 25. Da. 25 razlike. Da, i MZTA koro duplo, brate. Da, pređemo mi na ovaj Makabi. A i o Makabiju su pričali ova dvojica. Ne, okej, ajde. Ovu Baskoni i Čao, ja zdravo. Ja se iskreno ne sećam uopšte. Bio sam na Ciboni. Uopšte nemam neki ono moment da mi je ostao u trajnoj memoriji. Ja nisam bio. Drugi moj minus ove sezone. A, nisi bio? Sad ćemo ga prozivati. Pa šta je tu bilo važnije od Cibone? Pa nešto kao Božić, porodica, vamo tamo malo. Porodica važnije. Da, jeste, pa da se raspravlja. Jeste, nosio si mi sezonsko ono, pa što nisam mogu da ideš sad. Verovatno se sećaš ili ću te podsjetiti 6 trojki Anđušića.
22 poena. Da, dobro. Bogu hvala, bar to radi, ovaj, pošto to je jedino što... Jesi ti slažeš, recimo, sa mnom, da je Andjušić, u stvari ne, to je bre šef rekao, da je Andjušić, a ja se slažem, da je Andjušić tip koji, brate, treba samo šutira trojke bez bloka i ništa drugo da ne radi. Samo to, apsolutno. Ako tapne loptu, odu kurac, proba dribbling. A... Pita Milenko. A pogotovo ako proba da doda. Znači... Pa tu i tamo, tu i tamo. Nje, treba njemu dribbling, ali svakako mislim da bi trebalo mu ovaj skratiti malo dozvole što se tiče asistencija i da, proigravanja. Za njega je Alexa Magic. Ja mislim da on samo ima problem što nekako prelagodno to sve shvata, doživljava. Misliš da je to problem? Da, da, da mislim da on da ume. Preopušten. Da, da, mislim da on ume, mislim da može. Ovaj, i on jeste digao svoju karijeru tamo u Francuskoj, u ovom Buržu. Ovaj, tako što je igrao maltene kao, kao, da ne kažem playmaker, ali dosta sa loptom u rukama i kao kreator, tako da mislim da on može. E sad, problem je što ratno se zaigra malo prečesto i previše i pomisli da može mnogo više od onoga što realno može i što treba. I ovaj, mislim da je tu glavni, glavni ovaj problem. Ajde, na ABA ligi takođe svaku utakmicu ima neki njegov neki nonšalantan potez, greška, što se i ne vidi i ne primeti toliko, ali u Euroligi su te greške stvarno, ovaj, stvarno skupe. Mislim, na kraju krajeva nekoliko utakmica ove sezone u Euroligi smo izgubili na, baš na ono na jednu loptu, tako da treba gledati i smanjiti. Nekoliko. Kad ti izgubiš. Da, Burazir je bilo jedno desetak. Pa, brat, brat, dobro, nije. Ajde, 4, 5, 6, ali ovaj, tako, ne kažu da je on kriv, mislim, tu ne, svi greše, bilo, ali, da, ali svakako treba gledati da se smanji broj izgubljenih lopti gdje god možeš. I još jedna stvar, ja ga ne bih puštao, ono, kad dolazi ono, neka odluka, on se malo skupi tako. Znači, a dobro, ali protiv, protiv Monaka je ovaj, on, da kažem, neću kažem prelomio, ali održao nas je ono kraju treće četvrtine, dao neke mnogo bitne trojke. Ne, ne, nije, nije to, samo kad je baš, baš frka ono da, da, da je bilo kraj četvrte četvrtine, onda bi bio problem. Pa jeste, nije, recimo u Ljubljani ovaj... imao jedan onaj promašaj, da, mnogo bitan, tako dalje, ali ima ova ekipa i igrača koji bi trebalo i, i te stvari da, da preuzimaju na sebe, tako da... Pa jasno, mislim, ja od njega očekujem da, da uđe utrpati nekih svojih pet trojki. E, još jedna stvar svoje utakmice što već počinje se ponavlja u ABA ligi, e, Smailagić 20 poena i sad ću vidim samo jedan, jedan skok, mislio sam da, je, ovaj, da ima više skokova, ali 20 poena i on je već tu ušao u, da kažem, u jedan kontinuitet igara poenterskih. Koliko je Tristan dao na, na to je? 14. Da, da, Tristan je počeo da, da daje doprinu. 14 poena, 10 skokova, znači eto, da, da, on je da pokupio sve skokove. I naravno ono što, što ističemo kao jako bitnu stvar kada je ABA liga, pogotovo domaće, što bi Mondo rekao, anti-stres utakmice, ovaj, bitno je da se rasporedi minutaža što je više moguće, pa eto, Exum igrao samo 7,5 minuta, Panter 12,50, Madar samo 9,5, Lesor 12 minuta 18 sekundi, najviše su igrali Tristan 23 i Avramović 23, svi ostali i pardon, ne, Trifunović 24, ali tri igrača preko 20 minuta, ostali svi ispod 20, šut za 3 poena, odličan, 17 od 36, 47%, ajde, asistencija, da, broj asistencija 26, asistencija, fantastično, sve u svemu, ajde, baš kao što Mondo kaže, anti-stres pobjeda, nema tu potrebe nešto previše analizirati, razlika u kvalitetu je ogromna. Koji mi je trener? Cesar, Josip. Aha, Cesar. On. Da, da, i, i mogu ti reći... To mi on išao na kurac. E, ali, stalno, ali kao, kao trener je baš onako, ajde što je onako potencijal trenerski, nego kulturno lepo, onako se ponaša, šmekerski, nemam pojma, na, na konferenciji za štampu je onako dao prilično simpatičnu izjavu. A šta ćete kažem, brate, kad je olupaško zveče? A nebitno, mislim, ima tu razlike, ono, da, znači, naravno, ovaj, baš se vidi razlika, ovaj, i igraju mnogo bolje, imaju bolji rezultat, mnogo bolji rezultat od onoga što imaju na papiru. Znači, na papiru stvarno kanta od ekipe, ima tu par talentovanih igrača, ali... To je... Ili imaju stranci ili sve su njihovi?
sad ću ti reći, naš kojim je stranac im je recimo Aranitović, naš bivši igrač. Dobro. Sani Aranitović i Mesiček, mislim da je on Slovenac. Da, i Sani koji se razigrao protiv nas. Svi se. Da, da, 16 poena najefikasniji. Upravo je baš... Ni jednog Amerikanca nemaju. Znači, dobro. Ni jedno, baš onako... Pa da. Da kažem da... Sirotinju i Bogu si teško da... Da, da, baš onako ekipa, ono, džak krompira, što se kaže... Tako da... Mislim, zavisi protiv koga igra. Ovaj, nekad je i dvostruki prvak Evrope. Pa dobro, po ali... Po potrebi. Da, da, ali... Tako da, to je to što se ove utakmice tiče. Opet, eto, samo da rezimiramo, fantastična poseta. Dakle, samo par dana posle Monaka, preko 7000 ljudi u areni, dobra atmosfera. Crveno slovo, drugi dan Božića. Jes, mislim, realno, dosta ljudi je tu bilo ono, van Beograda, tako da zaista jedna prijatno iznenađenje poseta, utakmica samo po sebi ništa, da kažem, spektakularno, dobra raspodela minutaža, dobra raspodela poena, Smajlagić koji počinje da ističe kandidaturu za MVP ABA lige, ako nastavi ovako da odmara Lesora svaku utakmicu po 20 poena. To me baš raduje. To me doprinuo i freestyler. Da, da, po noći freestylera ili kako reče Pablo, moramo dati 40 dana. Nemoj, i onako nam je kratak roster. dobro, idemo na Maccabi. Maccabi, da. Ja iskreno sam samo pratio rezultat, bio mi kum Robi, pa smo gledali s pola oka. A drugo kuma nisi zvao? zato služe kumovi. Samo da pozdravim kuma Robija, koji nas sluša. Elem, nije bio onaj moment kad se ti uključiš da pratiš, jer smo tu negde, jer smo, osim ono, par puta da priđemo, uvek smo bili na onoj bezmenoj distanci, onih 12-0 ili koliko smo počeli, bukvalno nas je ukanalilo do kraja. Jeste, baš što, a najgore od svega je što ni oni nisu igrali baš. Pa da, Bog zna kako. Nije neka tekma bilo uopšte, ali... Loš dan smo izabrali za najgori dan maltene u sezoni. Baš smo loši. A vidi, loši. Meni je okej, okay. bolje ugostimo u Tel Avivu. To je ono kao top secret, loš dan da ostavim cigare. Da. Loš dan da ostavim duvanje lepko. Da, loš dan da ostavim alkohol. Ali ova noć nije bila naš dan. Da. Da, ostaje velika žal i za pobedom koju smo mogli smo da sa malo boljom igrom smo mogli da dođemo do velike pobede, i još veća žal ostaje za onom razlikom na kraju. Branili smo 8 razlike iz Beograda, 96-88. Da, to je posebno iritantno. To je posebno iritantno kako smo... Imali smo 6 razlike, minut i po i posed, šut Pantera za 3. I posle toga smo u par navrata mogli i morali bolje i pametnije. Na kraju smo... I da, šta je to drlje kamenje na Panteru što je šutao sa 8 metara? Pa, po meni, delimično opravdano drlje i kamenje. Prvo, Panter je bio naš najbolji, ili da kažem, jedan od retkih raspoloženih na toj utakmici. Pa dobro, ali što? Mislim što da je dao 22 poena. Zato što nerezonski je šut. To tako je bilo i protiv Cigana. Pa protiv Cigana je bio sam i bio je, da kažem, blizu na liniji za 3 poena. Ovo je bilo bar korak 2 iza linije u ranoj fazi napada. Ali po meni tu, u toj konkretno toj situaciji, Panter, ja mislim da je, mislim baš on da je izbio loptu, ne mogu setim kome, da li Brownu. Otvorili smo kontranapad, imali smo 2-1, Avramović je vodio loptu, imao je Ledeja na pasu, ono najjednostavniji, najlakšem pasu u košarci, pas o parket, desno od sebe. Ispred njega je bio Di Bartolomeo, koji je najmanji ono igrač na parketu, koji je ono moje negdje visine i konstitucije, znači nema razloga da se sad uplaši nekoga i tako dalje. Avramović nije bacio taj pas, nije on krenuo da završi to, recimo koš faul da iznudi ili tako dalje, nego je nešto okrenuo se u vazduhu, bacio ne znam kome, da li Exum Panteru. Panter je posled pre toga dao trojku, mislim čak i preko ruke, neku malo tešku trojku, mislio je da može da ubaci još jednu u ritmu, odmah je pripalio i promašio. I 6 razlike, to nam je bila posljednja šansa da priđemo na posljed razlike i da eventualno probamo dobijemo utakmicu. Poslije toga se krenulo voditi račun. Možda je razmišljao ono 8-9.
Ma dobro, ali kažem opet... Na, mislim, iskreno mislim da jeste, znaš, da je zbog toga više on šutirao da bi bila manja razlika od... Ma ne, od onda bi bilo logičnije da je stao i da je odigrao cijel napad da smo išli na dva poena, recimo. Pa, ove, to je bilo logičnije. U svakom slučaju, mislim da nije on krivac, ta jedna odluka, to ja taj mislim, šut... Ti si rekao da opravdano, promašio. A ja kažem da nije, mislim, okej. Okay, Šta sam rekao? Pa da nije, da je opravdano drlje i kamenje na njega. Delimično, zato što je mogao bolje, znači prvo mogao je da izdribla jedno, dva puta, da im popravi sebi poziciju za šut, mogao je da sačeka, da postavi se napad, da se odigra, da se iz toga proba naći bolje rešenje, on je izabrao šut ne odmah, okej, da je dao, bilo bi svaka čast, ovako jebi ga, kriv si što si promašio. A promašio si loš šut, okej, okay. Mislim nije okej, okay, ako promašiš otvoren šut, ali opet imao si otvoren šut, ovako... Sad je već filozofsko pitanje, znaš, ono, pa ti jeste. Se lomiš, nisi siguran. Pa ne, samo hoću kažem da nije on krivac što smo izgubili, ma ne, nije on krivac što smo izgubili tom razlikom, zato što nas je vukao veći deo utakmice, on nas je pogurao malo u prvoj četvrtini, treba istaći Željku u odluku, koja se ispostavila da je bila potpuno pogrešna, da počne sa petorkom Madar, Naneli, Papa Petru ili Trifunović, Smajlagić i valjda Ledej. Nismo dali koš 4 ili 5 minuta, 10 ili 12 nula je Makabi napravio seriju. Pretpostavljam da se Željko vodio time, kao Naneli je bivši igrač Makabija, igrao prošle sezone, imaće kao neki motiv. Kao što je Andžušić imao protiv Monaka, tu se ispostavilo da je bio u pravu. Imao je Madar motiv sigurno da se dokaže tamo u Izraelu, međutim, katastrofa je odigrao. Čekaj, Lesor je baš bio nešto kratko, mogao baš njega da pusti. Pa jeste, s tim što je praktikovao u zadnje vreme, obično da Smajlagić počinje ovaj utakmice, bar prvih, da kažem, 4-5 minuta. To je bio slučaj i protiv Efesa, to je bio slučaj, čini mi se, i protiv Monaka, ne čini mi se nego jeste, tako da Smajlagić jeste igrao korektno, odnosno otvorio utakmice korektno, na kraju krajeva i Madar je počeo skoro svaku utakmicu ove sezone i mi smo, mislim čak da smo najbolja ekipa u prvim četvrtinama u Euroligi. Šampioni prve četvrtine. Ali to je bitno ne zato što dele nagrade i trofeje za tako nešto, nego zato što je Madar jedan to veliki... To uči kao bili smo prvaci Evrope 60 nešto minuta prema što nas je Real. Da. Da. To je to, da. Kako se zove, ali kažem to zbog toga što je Madar možda i razlog broj 1 za tako nešto. Generalno počinje utakmice, da ne kažem ono perfektno, ali blizu perfektnog. Tako da, eto, malo iznenađuje to što bukvalno nismo postavili nijedan napad. Oni su igrali dosta agresivno. Mi nismo maltene ni šutnuli na koš ti prvi 4-5 minuta. Što bi se reklo, zakasnili smo na utakmicu. Jest. I onda je Željko disciplinovao malo i njega i Nanelija. Naneli koji je očigledno igrao kao preko one stvari. I ne samo da nije igrao do kraja te utakmice, nego nije igrao i sledeću protiv Baskonije, da, o tome ćemo pričati. Ovde su, da kažem, pokušali smo da se vratimo u utakmicu, moramo istaći i katastrofalno suđenje u prvom poluvremenu, pre svega u drugoj četvrtini. U drugom poluvremenu je bilo okej, skroz okej suđenje, nemam nikakvu zamerku, ali pre svega u drugoj četvrtini... Čekaj, nam to bila gospođa Panter? Jest, Ane Panter. Katastrofalno suđenje u toj četvrtini i eto, ostaje žal, mi smo 11 razlike izgubili prvu, na poluvremenu je bilo 7, da je bilo neko poštenije i normalnije suđenje, možda smo već tu mogli da uđemo u egal i onda bi drugo poluvreme bilo dosta drugačije. Drugo poluvreme smo otvorili onom trojkom Avramovića, spustili smo na 4 i to je bilo to. Previše izgubljenih lopti, previše loših rešenja playmakera Avramovića u trećoj četvrtini i posle Andžušić izgubio 2-3 lopte, napravio faul u napadu, promašio trojku, tako dalje. Kod njih je iskočio, ne znam, Ledeju je Martin dao 10 poena u zadnjoj četvrtini. Bonzi Colson, legenda Histija, još iz one prve sezone sa Notre Dame je odigrao odlično, dao 18 poena. Tako da to su neki poeni na koje nismo računali. Zaustavili smo Boldvina, nismo Lorenza Brauna, teško ih je zaustaviti obojicu.
ali ostaje... Sećam se na Brown trpo, šta god ne baci. Ali, mislim, čovjek je šampion Evrope pre tri meseca sa Španijom, tako da, fantastičan igrač. To i Bucki bio. 2010. Ja, da, on bio svet. Tako da, ostaje žal, mislim da smo, da smo igrali 20% bolje, znači ne sad duplo bolje, 20% da smo igrali bolje, bila bi ona utakmica na jednu loptu i ko zna kako bi se to odvijalo. Vidi, kad dođe do utakmice na jednu loptu, znaš kako se to odvija. Pa dobro, ja. Mislim, dobili smo ono, 2-3. Da. Tako da... Da, što reče neko protiv MZT-a, kao, ma bolje ovo da ne uđe, kao, rekao, šta misliš, kao, vratit će nam se, dokle će mi očekati da se vrati. Nije, nije. Ovaj, znaš šta sad da te pitam, pošto nisi bio prošlo, a faktički to je bilo pola negde ove Evrolige. Možda ono, prođeš malo kroz tim ko je kako igrao za ovu polusezonu i ono, čisto da malo rezimiraš neki učinak i, i najviše što me zanima Željko, da li je nešto uradio, da li je, da li se vidi poboljšanje i to. Pa očigledno poboljšanje, izvini, ovaj, posle one duboke krize u kojoj smo bili, smo odjednom počeli da igramo kakvu takvu odbranu i po meni odmah se vidio. Ma dobro, mislim, čisto... Ali dobro, pitaš neko ko zna. Da, ono, pošto smo njega čekali za tako se, to. Što se... to sam mogu i ja da ti kažem. Što se igrača tiče, igračkog kadra, da, da, ono. A, nije mi niko potpuno podbacio. Dobro. Par igrača igra malo ispod očekivanja. Ne mislim da je neko podbacio s obzirom da se držimo još uvijek, znaš. Da, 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 ali... Mislim, po meni ovaj rezultat je više nego što sam očekivao, iskreno. Ne, jeste. To stoji. Dobro, ajde. 9 od 10 je ovo tako. 9 od 10, to mislim, da. Znači, prvo, mislim da par igrača igra blizu onoga što smo mogli da očekujemo. To je Panter i to je Ledej. S tim što je Lede imao neke fenomenalne utakmice kao u Baskoniji, gde je dao 26, ne znam, još nešto je u areni, ne znam kome je ono dao, Žalgiris u 20 i nešto, vamo to, a imao je utakmica gde se maltene nije ali pojavio. Ali to kad kažeš igraju blizu, to je neki moj utisak da sam od njih dvojice očekivao više. Pa, znaš šta, ja mislim da obojica, od Ledeja očekuje malo konstantnije partije, od Pantera imao je par nekih situacija, konkretno drugo poluvreme protiv Milana gde nije dao nijedan koš, završnica utakmice, njegova odbrana na Vildozi je verovatno razlog zašto smo izgubili tu utakmicu, tako da svakako da je moglo bolje. Ali treba reći da je on igrač koga uvek čuva najbolji odbrambeni protivnički igrač, koji u nekim utakmicama ima zaštitu sudija, ali u nekim utakmicama nema nikakvu zaštitu sudija, a mislim da se stalno se protiv njega igra u kontaktu i ako nema zaštitu sudija, mnogo mu je teško. I ja ga tu razumem i od njega se mnogo očekuje da bude poenterski naš najbitniji igrač, da postiže najbitnije koševe i tako dalje i nije to lako. Nešto, znači imao je utakmice da je bio apsolutno najbolji na terenu, Žalgiris onaj gde je dao 30 poena, Panathinaikos u Atini, na kraju krajeva Baskoniju tamo, znači odigrao je fantastično, nije napravio faul na 3, Naneli pre toga promašio bacanje. Naneli konkretno, mislim, ja sam očekivao malo više, nisam očekivao sada da bude ne znam nija šta, ipak čovjek ima 33-4 godine, koliko ima. Možeš da kažeš da je matur, a? Ejđista. Da, za košarku. Međutim, očekivao sam malo više angažovanja i u odbrani i eto šta je recimo ono apsurd da neke utakmice koje odigrao dobro tipa Baskoniju i Asvel u Lyonu na kraju ispao jedan od tragičara zato što je promašio slobodno bacanje, po jedno slobodno bacanje. Da, dva puta je u kao ono, posljednje bacanje, Baskoniju on promašio da je prvo. Dao bacanje. On je promašio prvo od dva bacanja. Ne, on je promašio drugo. Baskon je promašio drugo, da. Znači, da je dao to je bilo 4 razlike, gotova utakmica. Ali opet, eto tu, znači, da kažem, deli krivicu sa Panteru koji nije napravio faul. Posle Asvel na minus 1 je imao dva bacanja na 20 sekundi do kraja, jedno je dao, jedno promašio. A opet i tu je igrao dobro, tu recimo Panter nije igrao, on presedeo je čitavu četvrtu četvrtinu.
Tako da, ma nezahvalno je davati procene Papa Petru koji u posljednje... Ne procene, ocene, sada. Pa, mislim... Čisto da probeđe, Papa moraš Petru, sad, Papa Petru posle ono mjesec i po potpuno kanala, pre svega napadačkog, počeo čovjek da igra, sad pokazuje zašto je... Papa Petru je odličan trenutno, a falio mu je napadački deo, on je i to kad ga nije išlo i kad je pucao jer bolove... Mada i dalje mi se deo odbrani mnogo bolje nego ona pod dole. Pa jesu, da, ali vidi koliko sad utrpava trojki. Pa se slažeš da je Lesor najbolji igrač do sada? Po meni, naravno, da, ne samo Partizan, nego i po meni čak prebacuje očekivanja debelo. I Kaj. Debelo i pomenuo bih i Exuma. Meni je Exum odličan. Imao je on problema malo u odbrani, ali par odlično. Puta kad su ga, ne znam, drugačije branili, malo puštali mu šut za 3 poena, trebalo mu je vremena da se prilagodi, ali čovjek... I sad, šta misliš o Madaru? Ja bih rekao da sazreva. Znači, ima tu još, fali. I naravno, baci naravno. Baci neku glupu loptu, to, ali baš... On je 2000, to ja mislim. Ja. Znači, 23, ali... 20, vidi, prvi put igra na ovom nivou. Da, to sam htio da kažem. Znači, on je, znači... Ono, pretpostavljam da niste gledali Izraelsku ligu nikada. Ja sam možda... Ljudi, to je, znači, ono, neću gledam ono, ali polu cirkus od košarke. Ima tu kvaliteta, ne, nije tu da nema kvaliteta. Ali, za naše shvatanje košarke, ovde, ono je potpuna indijanština. Znači, kao bojština Indiana Pacers, znači, A zašto me zanima, gde si gledao izraelsku? Sport klubu. Puštaju to. Da, već par godina. Boga mi kako ostaju bez ovih među sportova, pošto će ono izraelski kliker. Tako da iz perspektive nekoga koji je imao sezonu ili dve u takvoj ligi, pa onda prošlu sezonu prilagođavanja nešto potpuno drugo, ABA liga, tvrda liga, kontakt, suđenje, odbrane, vamo tamo, Eurocup, došao je do Eurolige i po meni Ja sam imao velika očekivanja od njega, imam i dalje, i neću kažem zbog toga da me je nešto sad posebno oduševio. Ali znam da je bilo mnogo skepse, da su mnogi mislili... mnogi su mislili kad ga vidiš onako kao Štapić, razumeš... Kako je igrao Madar? Ne zbog fizike, ja sam više mislio zato što je bio kao muva bez glave, ne zbog fizike, on je imao dobru fiziku i tada. Kad je došao. Ja sam mislio da je ono, prosto bio... Pa jeste bio muva bez glave. Malo više sebičan. To tako, mislim da ga je tu Željko štopovo. Pa vidi, on već godinu i po dana igra u ovom sistemu. Pa da, ti kažem, ne, kako je bio, pričati ono s početka, ja sam se prvi bunio. To ti je, brate, kao da se, znaš, kao da Srbin, ono, neki, ono, Del Boje, razumeš, ono, koji je navikao na mulju, na sve na foru, nešto završava, to da odeš, da ga staviš, ne znam, u neku dansku, švedsku, nemam pojma, da je sve pod konac, vamo tamo. Znači, isto je ovo, znači iz takve lige kao što je izraelska dođeš, pup, ABA liga, nije ABA liga, ne znam sad koliko kvalitetnije od izraelska, dobro, ali drugačija, mislim, kao drugi sport. Da, ali opet ti kažem, misli da je to do karaktera, daš, ono, bio je sebičan, to nema veze sad sa ligom. Jeste, daš, ali evo sad vidimo da to više imaš, nije slučaj. Imaš Natka koji došao, počeo u izraelskoj ligi, pa ako je sve, samo nije sebičan, razumeš? Vidi, ali Natko je, kad je došao, imao maltene duplo više godina. Nema, nego ti pričam moment... I igrao čovjek ono, i Ligu šampiona, bio kapitan reprezentacije. Rusku ligu koja je u 6-7 najboljih. Nije, ovo je baš klinac bio. Nije stvar što je došao iz Izraela, kao geografskog pojma, nego lokacije, nego iz izraelske košarke. Dobro, pa da. Ima totalno drugačije shvatanje. To je kao ono... Dobro, divljine. Ajde, kao kad dovedeš Amerikanca prvi put u Evropu. Da. Čovjek ima drugačije viđenje košarke. On možda smatra za naše viđenje da je indijansko. Da ne, je moguće, pogrešno. Moguće. Da, naravno, da. Znači, to je prosto tako. E sad, Željko je verovao u njega i ima tu. On, prvo, ima talenat. Ima strašan talenat. Ono, za nekog, znaš, kad vidiš kao ono, rodio se s loptom, znaš, ono, lopta mu bila ono omiljena igračka i u detinjstvu. I uporan je strašno, to i on šta može da uradi na terenu, to, na primjer, sad Avramović, pa možda nije Exum, ne mogu i neće moći. To je neki talenat, ono, neobjašnjivo nešto, znaš, ono, Božja ruka, razumiješ. Kaže mi naša deca. Sad ću ja kažem nešto hrabro, a Milenko će da kaže koliko je to blizu istine. Meni je
partiji koju pruža oficijalni mikrofon Partizan Hysterical podcasta Trifa, mislim da mu je najbolja sezona od kad je u Partizanu. A dugo je kod nas. Pa da, dobro, nije on sad imao neke spektakularne sezone, realno, pa da. Pa da, ali, dakle, ali da, mislim da mu je ovo vrlo solidno. Pritom, on je isto godište kao Madar. Da, ali rođen, mi smo prema njemu grubi, on je za nas kao ih koliko te čekamo, znaš. Pa da, ali, kao svojevremeno Vanju i šta ti da, ja znam. Ali, ali on je rođen, baš sam gledao nešto, mislim da je 5. decembar, ja mislim, uglavnom decembar je 2000. godine. Znači, on ima 22 i uze 23. Uze 23. kako se zove, tako da apsolutno ima vremena za njega. Pre, da kažem, 10-15 godina kod Duleta bi već verovatno ili bi bio u NBA ligi ili bi Dule digao ruku. A ne, zato što to bio drugi basket. Drugi sport je bio. Sad, u današnje vreme, igrač od 23 godine je mlad igrač, ima dosta vremena pred sobom i on počinje da radi stvari koje se od njega očekuju, a to je da igra odličnu odbranu, da pogađa otvorene trojke. S vremena na vreme pusti loptu u dribling, proba da završi. Da, Trifunović. Znači, napravi neki ulaz smisleni, ono. Znači, pre svega u ABA ligi, ali u Euroligi i ima poene, recimo iz agresivne odbrane, ume da ukrade loptu, ume da bude prvi u kontranapadu i da zakuca i čeka otvorene trojke i počeo njih da pogađa. Ja sam ga hvalio, ne, sad sam zaboravio i koja je utakmica to bila. Da li bio Bayern? Pa sam ga hvalio posle utakmice. Protiv Bayerna je on igrao meni bio najbolji naš igrač. A dao je tipa 3 poena. Da, zbog te odbrane koju je odlučio. Jeste. Znači, odigrao je bez greške odbrano, a dao je, mislim, 3 poena. I baš sam ga hvalio u analizi posle. Rekao sam, istakao bi Trifunovića, bez obzira dao je 3 poena, nebitno. Ali ono što je radio večeras, to je ono što se od njega očekuje i što ako nastavi da radi, će sigurno imati minute. I ajde eto da polako prelazimo na utakmicu sa Baskonijom, gde on bio najbolji, čini mi se najbolji strelac i bio je bez dileme jedan od najboljih, ako ne i najbolji igrač Partizana te večeri. Mislim je dali 15 poena. Pogodio je u početku utakmice, eto opet jedna, da kažem, po znacima navoda. Šta? 16 mislim da je bio. Da, ali mislim je bio najbolji strelac. Jedna možda malo čudnija petorka Željka na startu sa njim i Papo Petruom i Madarom, koja je dala fenomenalne rezultate. Posle samo... Čekaj, nemoj da preskaču. Ne, izvini, Aleksa je počeo. Aleksa je počeo, a Madar je nastavio posle. Ajde da prođemo još kroz tim, ono, Aleksa... Dobro, Aleksa je tek počeo. Tristan, dobro. A obojica, znači, Aleksa i Smiley... Ajde, da. Tristan. Počeli su, imali su pehove te s povredama. Vidi, za Smiley, da kucnemo drvo, ovo što pruža sada je daleko iznad onoga. A može više, on može više. Može, on isto ima talenat. Može, znamo, to smo on vidjeli čim je došao, da. On je baš blistao kad je došao i onda kanal. Ali... I ovo sad je ono, kao... Tristan, evo, na ABA ligi dobija skoro 20 minuta svaku utakmicu, često i više. Po meni, najveći talenat u Partizanu. I pored Koprivice. Da, bez dileme, bez ikakve dileme, 300 je najveći talent. Isto, ono, onaj njegov šut, ona mekoća. Da, to da. To nemaš to, i se Jokić. Rodiš ili se rodiš ili... Ko Jokić. Ma i bolji šut od Jokića. Mislim, ajde, da ih ne poredimo, neke druge stvari naravno ovaj radi mnogo bolje. Da, dobro. Ali ona ta mekoća s 2.08, onaj osjećaj, to nema tu vežbe, nema tu navežbavanja. Naravno ima tu, da kažem, iskustva, malo psihologije, svega toga treba da bi se igralo na ozbiljnom nivou, ali taj neki talenat on ima. On isto, da kažem, on dolazi recimo iz Reala, dolazi iz druge neke priče u odnosu na Madara, on dolazi iz jednog ozbiljnog sistema gde je igrao sa preozbiljnim igračima, preiskusnim igračima, ali opet imao te neke klinačke bolesti, koje su vjerojatno ono sign of the times, jebi ga, naš ono deca koje ti, koji bi ti izbušio ozon. Stvarno vidim kod većine njih neke
problematične stvari, situacije koje Željko podvodi pod koncentracijom. Da, to smo baš pričali, mislim, smo na Baskoni pričali, ta razlika to kod Tristana što ima nula memory. Znači on će da popije banano, da, da, se izblamire, da uhvati loptu i da opet šutira. Znači, to nije loša stvar uopšte. Nije loša stvar, ali ti si to pripisao ovaj, generaciji koja li je već, milenijalci, z, šta. Da, da. Ali evo recimo Balša, kod Balše već vidim malo drugačije. Ovaj, on ima, ume da upadne u taj malo psihološki, da je poljuljan malo, lošim potezom. Kako bih rekao, ne znam, dobijali su šansu, naravno, mnogo više na ABA ligi, nekad su sami odgovorni zašto nisu dobili više šanse na Euroligi. Bila je situacija ove godine da konkretno uđe Balša i Tristan, bilo je situacija obojica, uđu prva, znači kad oni uđu, protivnički tim napada njih, što je, da, jeli, logično. Znači odmah se njih dvojica uvlače u neki pick and roll, obično neki odličan igrač tipa Howard iz Baskonije ili ne znam nijako bude taj koji ima loptu, njih dvojica, recimo, dešalo se, kažem, ove sezone da pogreše tu prvu odbranu od pick and roll, recimo da je, kažem, trebalo da se preuzima, ovaj ne preuzme, tako dalje, primimo trojku, Željko ga izbaci na klupu, izvoli sine, sedi tamo. Ako si pogrešio u prvoj situaciji kad sam te ubacio, ako nemaš koncentraciju, kako ćeš imati posle? Da li... A dobro, sad ima i toga da znaš, ono, da i drugi greše, da i iskusni greše. Ne, tek je ušao, znaš, yes, šta? Svi grešimo, pokazalo se, ali ti nisi smela. Pokazalo se na onoj partiji, recimo, gde je Željko insistirao na onim hokejaškim izmenama da nekim igračima, znači, Panteru nisu prijeli. Da. Panter je tada imao previše faulova i onda je ulazio sa napade i mislim da je bar u tri situacije napravio onako početničku grešku. Znači, ono, nekom treba ono par kontakata sa loptom, da. Tako da, treba, ajde, ja malo, se je to, malo je to prestrogo. Ja se slažem, ali veruj mi da je ovo krupna stvar. Ako uđeš, ne, i promašiš... Ne, ja se vidim, kad te... Ne, kapiram, vidi, ti mislim, možeš da primiš koš. Jedno je kad primiš koš, ali si odigrao ono što je od tebe traženo. Naravno. A drugo je, kad ne odigraš ono što je od tebe traženo, a to su neke osnovne stvari, to kako se brani pick and roll, kako, znači, da ne ulazim sad u detalje, ali to su neke najosnovnije stvari koje su u zavisnosti od toga kakav si ti igrač i proti kakvog tima igraš i igrača igraš, braniš ovako ili onako. I nema tu prostora to za ili nešto između. Znači, to je vrlo crno ili belo. I kad tako nešto pogrešiš, ali kažem opet, to ono, jednostavno, to je tako, to dečije bolesti i gluposti i, da kažem, nije nužno ni loše da se dešavaju i, ovaj, i mislim da su, da je Tristan napredovao, da polako napreduje, već leto smo pričali o onim prvim epizodama da je jedan od igrača, od mladih igrača koji najbolje deluju u odnosu na prethodnu sezonu. Recimo, istakao bih ono što smo izgubili, nažalost, od Cigana. Mi smo se tu ono dobro počeli, oni su nas okrenuli, držali nas na nekoj razlici. Mi smo njih ponovo okrenuli kad je Tristan bio na terenu, imao je neku bananu, odličnu odbranu, uhvatio loptu, dao koš, da bismo posle ponovo izgubili kad je Ledej ušao na šest razlike, čini mi se, bila izmena. Znači, mi smo sa Tristanom bili odlični na toj utakmici. Ne, mislim, možemo da se uhvatimo i za dobre i za loše stvari, vidi, meni kao je, i uvek. Meni, znači, je momak mnogo simpatičan, ovaj, vidi se da je ogroman potencijal. I, ovaj, i ovo što si rekao oko toga što ga disciplinuje, da, jedno je kad te trener pošalje na klupu posle prve greške, a drugo je kad te Željko Obradović pošalje. Tako da ja mislim da prosto ne vidim način da on failuje u ovom sistemu. Da, sad vidjet ćemo, ovaj, on će sigurno biti draftovan. Recimo ako je Ružo Procvetić. Da, ja mislim da jeste. Da, sigurno će biti draftovan na kraju sezone. Vidjet ćemo kako on vidi sebe u budućnosti, ali ja kažem, ja bih voleo da ga vidim bar još dve godine u Partizanu. Mislim da je on za dve godine bomba igrač, da, u Euroligi. Evo, taman ovaj... realno prerano mu da ode, ovaj, tako da... Pa odlaze i u nekim situacijama se to pokaže kao dobra odluka, u nekim
kao potpuno pogrešna, sad je na njemu da proceni. Evo, mislim, Smajlo je otišao pravo iz Koteža, pa evo ga igra kod nas. Jest. I mislim da je on u izuzetnoj situaciji, prvo ne radiš sa Željkom, znači ne otvara se svima ta mogućnost često. Druga stvar, igra Euroligu, da će Bog, nadam se da će i sledeće one godine tamo Partizan biti učesnik Euroligije, tako da igraš i njegova minutaža će tu rasti. Kao što raste kroz ovu ABA ligu, iz kola u kolo, naravno u zavisnosti od protivnike, važnosti utakmice i tako dalje, tako mislim da će rasti i kroz Euroligu i po meni on bomba od igrača i apsolutno treba ga istrpeti i sačekati. I ovaj, mislim da je to da smo pretresli manje više sve igrače. Da, da. Ovaj, da ne ulazim sa Andjušićem, smo već pričali. Template Slovak. Pa mislim da on neće još dugo biti član Partizana. Tako da, nažalost, vidjet ćemo da će se tu tražiti nekaj... Pa Baskonija sam. Baskonija. Samo Baskonija. I MZT. MZT, dobro, MZT ćemo pretrčati. Da. To... Ali znaš šta me MZT zanima? On je njihov trener. Gagi Nikolić. Da, a to taj oni što se pali na tebe, tako? Dobro, mislim, dobro, što te gotivi. E, on je isti onaj, brete, Kazo iz Bitange princeze. Znači, jaka glava, brate. Uzeo si mi ovaj, pozdrav za kraj, jedan od pozdrava za Gage Nikolića. Za Kazu. Heroa stylinga. Odlično. Ono, predivno, onaj buzer na 30 godina mature. Ne znam kako bih to opisao. Ali bi rekao stvarno da je ono bolestan grobar. Da, da. I da stvarno ono, želim mu sve najbolje da opstane kako ono kako zna i ume, a bit će mu zaista teško ovaj, ove sezone sa MZT-om. Što se Baskonije tiče, nisam siguran da li bila zvanično najveća poseta ove sezone u areni. Tu je nešto preko 18.000, ali... Šta misliš o potezu što su dali ovom mentolu dres? Vanji. Zaslužio, da. Pa je... Zaslužio posle onog, brate, što je... Za malo bih Vilija pričao mikrofon pod jedan. Da, jel zaslužio? Ajde, nemoj sad da me pitaš da lajem. Lajemo. Dao bi mu kafanski pip, dao bi mu kurec, a ne dres. Zbog, kad smo postali ovde politički korekti, ne možemo da pričamo ništa. Pre svega zbog, sećate se onih krajnje nekorektnih izjava o... Mislim, vi dobro znate, ali ne znam koliko se ljudi sećaju, krajnje nekorektnih izjava o... strancima koji uzimaju leba mesto domaćim igračima, pa sad evo on već godinama uzima lebac tu po inostranstvu. Nisam video to, zakasnio sam po običaju, kao bi upozoriš, zakasnio sam na tekmu, ne bi mu dao ništa. Tamo, kad zakucava i ono, i ono žurda žvaku, kad... Znači, tako bi mu zviznuo Šamarčinu, napravio bi mini val, brate, ono, po kome nervira te generike. I neki drugi su se kačeli za ovaj obruči, visili na 30 razlike, znate dobro koji. I postali su predsednici. Postali predsednici, tako da čekaj ti da Vanja Mentolčina TM postane sledeći. Ili da se vrati kad je lockout NBA. Da, sigurno jer će ići u NBA. Ja sam rekao još i tad, ono, kad smo baš posle te utakmice, kad smo snimali. Mislim, ja nje, ono, ajde, nisam objektivan zato što ga poznajem. I, gotivite se. Dobar je lik. Baš onako atipičan. Pa dovedi ga na semenkaređe. Pa, evo da, ja ću da ga ispituje. Da ti kažem jednu stvar. Po meni je zaslužio aplauz. I zaslužio onaj dres. Naravno neću. Ja, ono, i kao i Trinkieri pre dolaska, ja sam rekao, to je moje mišljenje. Ne, ali ja sam rekao, ne, to je moje mišljenje, ja ću kažem moje mišljenje. Ne, vidi, Trinki pljuno Partizan, čoveče. Vanju možda nije, porediš, ne, Vanju ja mislim, možeš sa Andžušićim da porediš. Kad je Trinki išto uradio loše... Ovo, izvini, sa Jaramas. Ili pljuno po klubu, ili se kurčio nešto nad Partizanom. Mislim da, ako pričamo... Ok, ti potezi, kucanje i posle izašla ona slika, jebi ga sad, ne znam, nije ni bitno. Uglavnom, mislim, nisam siguran, ta izjava za strance, da nije bilo, mislim da je više bilo tu otrovna strelica kao recimo Trinkieri. Mislim da tu nije bilo između njih dvojice nekih raščićenih računa ili prema nekome u klubu. Da se njemu, ono, nemam pojma što, ali... Da je smatrao ti znaš da smo da smo mi pičkarali mentole koji su zviždali ovaj Vanji pa sve vreme koliko je bio u Partizanu, ali
kako ti kažem, nije nam baš vratio. Imao je status Jojića. Na najbolje načine. Imao je status Jojića, maltene. A ovaj... A nije, ne. Čekaj, samo sekund. Ovaj, pa mislim, maltene. A šta je uradio? Velika razlika po meni tu, pod broj 1. Znači, odnosno, prva stvar ono, koju treba reći pohvalno za Vanju Marinkovića je da je nekoliko puta odbio Čovića i da pređe tamo. Kad smo im bili ono kanal, najgore kanala, a oni igrali Euroligu. Znači, to, ako smo istu stvar za Zagorca rekli potpuno opravdano, da je čovjek ono izašao javno na TV-u kao neko ko do tad nije imao nikakve veze s Partizanom, nije prošao pored Partizana, znači kao dete Mege, Miška, Ražnjatović i tako dalje, kaže čovjek, moj najveći san ono da igram za Partizan. Dobro. Vanji možda nije bio najveći san i znam da nije bio najveći san i rade recimo mnogo veći grobar nego što je Vanja grobar. Ali čovjek u toj situaciji gde ono odbija da pređe tamo, po meni zaslužuje ono aplauz i neku zahvalnost. Druga stvar. On je ubačen dosta rano, sa nekih 16 godina u prvi tim kod Duleta. Dule mu je dao sa 17 godina mesto u prvoj petorci. On je počeo da daje po 20 poena u nekim utakmicama ABA lige. I to je stvorilo neka nerealna očekivanja kod ljudi. Čak i Dule jednom rekao kao da misli da Vanja možda bude novi Bogdan ili možda čak i bolje. Kad mu je dao bre kapitensku traku, kad je bre čekali smo ga. Pa jeste, ali dobro, Lazar Marković je... Čekaj, samo sekund. Od trenutka kada je Vanja počeo da daje 20 poena u ABA ligi i dobio da kapitensku traku, promenio je, ne znam, 6 ili 7 trenera u 3 ili 4 godine. Od Duleta, koji znamo da je oteran, preko Pere Božića, Džileta, Čanka, Mute, do Trinkjerija. Možda sam nekog i zaboravio. Znači, to je 6 trenera za dete. Koje godine je on otišao iz Partizana? Otišao je na leto pred drugu Trinkjeru sezonu. Kako? Da. Otišao je. Ja ga se uopšte ne sećam da ga je Trinki, trenirao. Trenirao, jeste. Znači Trinki je kad je preuzeo Trinki Partizan, Vanja je bio tu i bio je bitan igrač. Sad sam izgubio nit, ali dobro, da. Imao je peh što se toga tiče. Nije. Druga stvar, ajde i trenere da ostavimo. Sve si u pravu. Trenere da ostavimo po strani. Sećate se bre kakav je kanal bio klub? Ne, sećate se, ali hoću ti kažem, sve si u pravu, ali smo skrenuli s teme, pričamo sad o liku i delu Vanje Marinkovića. Pa ja pričam samo o delu predzadnje utakmice sa Baskonijom. To je nemoguće. Koliko znam. To je, brate, delo za zatvor, ono što bi rekao. Nisi jedini koji mu to zamera. Ja sve to ostalo, razumijem. Čak i to, on je rekao posle utakmice, nisam očekivao, iskreno, kao nisam očekivao. Ja, normalno da nije očekivao. E sad, opet kažem, nije se on nešto, nikad mnogo nešto ni kurčio nekim izjavama, ni pravio se da je grobar neki veći nego što jeste, tako da pitanje je koliko mu to iskreno... Hoćeš da kažeš nije bio Petrušin? Pa nije, na kraju krajeva, ali sve u svemu, po meni, kažem opet, ja sam aplaudirao, eto, kažem opet, razumem razloge kontra, ali ako se sve uzme u obzir, mislim, da ne, sad kad bi, ono, jebi ga... Ne, ja sam samo prosto, ti si mene, naš, ono, ja branio Duleta od tebe, ono, ma do posljednjeg daha, razumeš, čovjek je trenirao Zvezdu. Ne, to je poenta našeg podcasta. Kecman je tužio Partizan. Ma uopšte, ja sad ne pričam o Ciganima, niti ih pominjem, niti njega kao Cigana, ni to. Ja pričam o nečemu što se desilo pre par meseci. Ne, realno, de mi je puko živac da čovek iskreno zakucava tamo, brate, zadnji napad i onda staje u onaj Hulk poziciju i ono, samo što nije zapevao, brate, volim ga, brate, sa njihovim navijačima. Iskreno, znaš, to mi je, brate, bilo too much. Pekoviću nisam oprostio ono kucanje, nikad se vratio. Ni te to važu posle, brate, sve, ništa. Ništa, znači, bukvalno, jebi si mat. Ja sam, ti si... Oprostio sam Saletu kad nam natrpao 40. Dobro, to je... To je druga priča. Jaramaz. Radi svoj posao. Jaramaz, jeste, drao sam se. Pričam ti, bravo. Ja samo pričam konkretno o delu. Psovao sam ga, ali... O nečemu, brate, što mi je ono, da sam popizdeo, smo pukli isto ono, na poen. Ono, baš je bilo...
i znaš ono kao ti se brate kurčiš, pa da, da, da nije bilo tog kluba. Ma ti dobra, ne bi vidio Španiju ni na slici, brate, ne bi išao ni na absolvensku, ono, brate, zadrže, tamo. Brate. Zadrže ono minimum dostojanstva, ono pravi se da, da ti stalo. Znači, ja, zašto? Bokom. Koje dostojanstvo? Pa, govorimo dakle, o meni dostojanstvo. Negde govorimo o tebi. Da, da, da. Crk, lepo si rekao u prošloj epizodi, kao da uživaš u sportu. Daš. I da pokušavaš te neke stvari sa strane da, da ono... Da ti ostanu po strani. Ne, nisam, ja nisam. Da ih ne registruješ. Koliko sam puta opsovao Marinkovića. Ne, šta hoću joj kažem. Tako isto, ja sam nešto razmišljao. Mislim da je stvarno previše, ne kažem da smo, da je bilo ko ko ne smatra kao ja da je u pravu i da radi nešto pogrešno. Ali ako sad ulazimo stvarno, ono što Dule kaže, niko nema kristalnu biografiju. Ako ulazimo sad, igrač, ono, jedan po jedan igrač, ono, osoba iz istorije Partizana, ako svakoj, svakoj ćemo naći po neku manu, većini. Nećeš Moci Vukotiću. Ne idem u daleku prošlost, ali Moci kažem, Vukotiću, kažem... Njegov ćale je tada išao osnovnu školu. Mamu. Kažem, kažem, zeznuto je, recimo sad, imali smo situaciju, evo, potpuno nevezano za košarku, Diabate u ovaj, Kragujevcu baca dres Partizana kad je izmenjen. Da. Ružan potez. Ali to je potez koji ja sam siguran se dešavao svake sezone, neki igrač je nešto loše uradio, pomislio, rekao Partizanu, ali setite se. Da, ne, ne, ali, ali sad imaš 16 kamera Arene Sport, Sport kluba, ovog onog, imaš društvene mreže, znači živiš ništa u ne prolazi, pričamo o Marinkoviću koji živi i odrastao u Beogradu, tako? Koji zna šta, šta nosi igrati za neki klub. Naravno okay, što ali... igrati toliko dugo. To nije vidi, bio vidi, igrač vidi. Koji je bio jednu sezonu ovde. Nije. Pa, znaš, ne, ne, čekaj, samo završi, volim te. Znači, ima, ima tu neku težinu. I pritom si bio kapiten. I pritom si bio, prisustvovao si i svim onim slavnim danima. Prisustvovao si kanalu, pa si prisustvovao i toj publici koja te držala dok si bio u kanalu glavu iznad vode. I ti sebi dozvoliš da sve to zaboraviš, pritom nisi klinac. Nisi, brate, klinac u gasu koji je sad dobio ono 50.000 evra da potroši za veče, razumeš, pa si ti ono odlepio pojelati droga i alkohol i kurve mozak. Znači, moraš da imaš i to. Imao si više manje, bio si svo vreme bezobrazan na terenu, to je ono prvo što mogu da se setim. Baš je bio bezobrazan i na kraju ti, brate, smiri se, jedan... Batistuta je, brat, plakao kad je dao gol Fiorentini. Baš se toga setio, pa, kad sam htio da kažu, držite dostojanstvo, ali to su, kako ti kažem, malo su te suze i krokodilske. Pa nema veze, održi taj fazo, boli te, mislim, daš ono, u redu, dao si, brate, sve u redu, primit ćeš premiju za to. A daj, nemoj da se, to što si malo pre rekao, znaš ono, kako te nije, pri tom kažem ti, to što je on bio, to ima jaku, jaku težinu. Ima težinu što je bio kapitan Partizana kao jako mlad, jako dugo je bio u klubu i šta, šta smo doživjeli? A dobro, ali, nije on sam sebe postavio za kapitena. Znaš šta je problem? Znači, i, Dule je problem. Nezasluženo je bio kvalitet. Ne znam, kapitan. Kako? Slažem se sve. Voda na svoju vodenicu. By Willy. Je normalno da bude 18 godina. Da. Nije, naravno. Ja, nije, šta on ja možda zna u tom trenutku? Da ti uzmeš... I staneš u Hulk, pozor, ali da ti brate, kažem Ronaldo, stvar. Ne, ne, slavlje... da ti kažem jednu stvar. Znači, ti si rekao sad bio, on je tu očešao se ono zadnja titula koju smo osvojili u KLS-u, gde je on bio ono igrač sa kraja klupe, sa 16 godina, i to je to od lepih vremena. Posle toga, katastrofalna vremena za Partizan, znamo svi. Znači, on je bio tu, stvarno je bilo teško, nije bio uopšte loš kao igrač Partizana, to ono, kažem opet, mislim da se stvorila nerealna očekivanja prema njemu i od njega. Pa da, očekivali su ljudi da bude Jordan, a ne Bogdan, mislim. On je imao neke utakmice po 30 poena, da. 40 poena, nemam po 33 Zadru, tamo, nemam. Znači imao odlične utakmice, on je bio jako dobar, čak i ono, kod Trinkjerija u toj posljednjoj sezoni, igrao je dobro protiv Cigana, taj playoff. Po meni, ono što je on dao Partizanu, ono, stvarno, ok, moglo je bolje, naravno, ali nije on, nije on razlog što mi nismo osvojili trofej. E, vidi, poenta je ovo što sam hteo kažem Viliju, u odgovoru na ovoga što je Milenko ispričao, a previše, previše se bavimo stvarima koje nas ne tiču, koje nema veze sa sportom. Evo, sad je bilo ono,
ne znam, to nisam ni propratio, pošto zašto misliš da ne gledam derbi, pa slušaj. To su ti važnije stvari. To su ti važnije stvari od analize sada, ono, učinka i statistike. Oduzimam reč, ovaj, pošto ja pričam, ovaj, ja montiram, a ti sećam sve. Ovaj, bit će isti sa Lemzim i Crkom. Dakle, ovaj, sad je bila ona, podiglo se nešto kuka i motika, jer je Anđušić valjda nešto provocirao ove drugi tim Nebojše Čovića ili prvi, ne znam kako se vodi, pa je onda on nešto se kao izvinjavao preko Twittera, pa je nešto časkao sa valjda Nedovićim i onda se tu digla kuka i motik, aman ljudi, bre, skulirajte, ko je kurac? Dobro, sad ja mislim, meni dobro, ti srećem, nije bilo da, na LinkedInu, tako da, da mislim, to sa Twitterom, tebe. Ja sam rekao uopšte, pola pijem, pola šakura. Ali, mislim, ono što bi trebalo ovi team manager ili ne znam ko da sugerišu igračima da se klone društvenih mreža, definitivno. A ono što mi možemo da apelujemo na ljude koji nas slušaju, uklonite se i vi tih budalaština. Da, poentiram sa što sam krenuo pre par minuta da pričam, ono, ti si rekao da trudiš se da uživaš u sportu, ja se trudim da gledam lepše, da se sećam lepših stvari. Ja mogu da se naljutim, lupam na Kecmana što je tužio Partizan 7 dana nakon što je mu je upriličeno onakav ispraćaj od košarke gde je bilo pun pionir grobara gde mu se skandiralo i šta ti ja znam. Prati, onda se sjetiš Zagreba, onda se sjetiš, ne znam, Tel Aviva, njegovih 7 trojki. Razumeš? Čuva, ali što bi Tule se naljutio što je tužio? Meni je to... Tule je tužio Partizan. Ja ti kažem, niko nije rekao da su besplatni časovi. Tako, mnogi su se zamerili Kecmanu i ja kažem opet, nemam problem da naplati svoje pare od Partizana, možda taj tajming, ne možda, nego mislim ja nije ne, bio naj... Ali ne postoji tajming koji ti je pravi. Vidi, čak ne znam da mu je osim Pećinka neko to ozbiljno zamerio. Bilo je, ali da kažem opet, to navodim samo kao primer. Drugi primer je, mislim, evo, pomenuli smo neke baš igrače večeras koji se, da kažem, među tom grobarskom javnom mnjenju kotiraju vrlo visoko kao esencije grobarstva, primjeri ljubavi prema klubu i šta sve ne, koji su dogovorili sa drugim klubovima u toku sezone. Da, naravno. Dogovorili su transfer dok je Partizan bio u problemu. Dok se nije znalo ni kako će završiti sezonu, ni kako će izgledati sljedeća sezona, oni su dogovorili. Što je opet ljudski, normalno, profesionalno, nemam nikakav problem. Da, i neću da imenujem, to naravno. To je egzistencijalno pitanje. Tako je. Tu ne bi se... Tako je. Ovo nije egzistencijalno, ovo je pitanje... Dobro, mislim, da, sad, to je samo ono vaspitanje, brate. Nedostatka socijalne kulture. Vaspitanje, brate, znaš, ono, uči. A druga stvar, još jedna problem da ga odbranim. Znači, provedeš par godina u Španiji i postaješ ono cigan, ono, počeš to je ne, to je no, ne, štiklice, bez greške, da. Bez greške, znači. Da, to se slažem, da. Tako da je on poprimio. Ma da eto, malo. Recimo Peđa Bijetović toke godine u Španiji pa dođe, obiđe Partizan. Da. Pa dobro. Čekaj, bio je na nekom treningu, na nekoj utakmici Klinaca, juniora Partizana, juniora Partizana u košarci. Dinamik. Pa da. Da. Eto koliko on voli Partizan. Ok, se vratimo na to basket. Da, se vratimo na basket. Ja samo kažem, ona stvar, pošto to je opet bilo pre nekoliko dana, što znači za mene pre 100 godina, najveći utisak sa tekmom je zapravo, ja kasnim kao što kasnim i u operu, i utrčam na onaj moj skuplji ulaz, samo da vidim rezultat, i onaj osjećaj kad ulaziš u dvoranu i zapakne te toplota. Ok, nije baš pionir ono da te pljusnulo, ja si se preznojao, ali mogu ti reći ono, Puna arena kao oko. Ali po meni i najlošija atmosfera ove sezone. Da, nije bilo neko. Nije bilo. Ali to. Mislim da je razlog tome što je Baskonija došla bez dva ubedljivo najbolje igrača. Pa ne, vidi, utakmica je bila relativno opuštena. Mada Milenko je pokušao da doda moment suspensa nešto tipa 2,5 minuta u kraju, mi vodimo 20 razlike i ja mu kažem, pa dobro, ovo ne možemo da izgubimo. On kaže, da, ali važno je koša razlika. Rekao, dobro, koliko beš on imamo s njima? Kaže, pa minus 1. Pa rekao, baj, šta za minus 1. Ali trougo neki, ali može neki trougo da se napravi. Rekao, da, jeste. Ko se, od starih, ko se seća Jugoslavija, Sovjetski savez, kada Divac
gubi loptu i kada primimo 12, tako bilo, minut pred kraja. Na 9. Na 9, da. Znaš ko je bio, trojke. Znaš ko je bio krivlji? Volter, Kurtinaitis i ovaj... Znaš ko je bio krivlji tu od da. Ovoga, od... od Dražen Petrović. Da, da. No, znam, Dražen, Dražen koji ne, nije hteo da se... Neće, neće, on prosto i... Mislim, opet, krivlji je trener ko... Ne, ne, ne bi to, ali ti si izgubio minutu koji se je vozio 9 i, brate, si izgubio... E, tako da sve postoji. Sve mogućnosti postoje u basketu, zato ga ono, i ne volim toliko, jer mi ono, skanče poživciba, ja ne volim. Se... Trebalo vidite ovaj pogled, Milenko, kada je rekao zato ga ne volim. Pa znam, zato što ja ne mogu podesiti taj stres. Znaš. Pa ne, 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 nego, kažem, bila jedna utakmica u aprilu mesecu prošle godine, u istoj to, toj dvorani, gde je isto da, sve da, delovalo jes, rešeno. Jes, i... Sećimo se, setimo se one, one radosti, Bešo Lesori. Da, da, da. Da. Tako da, da, da elem, što se same utakmice tiče, odlično otvaranje, 15 minuta i snova, 4-7-28, od toga kreće kanal. Da, malo smo povukli ručnu u jednom 4, momentu. 4, malo više. Ja, znaš šta, sreće je da, da se ni oni nisu prosili. Da, primili smo do, od tog momenta, znači do poluvremena smo primili za tih 4,5 minuta 8 poena, što nije strašno. Znači to je ali mi smo 17, nastavili 18. U treći, mi smo nešto 6 minuta bili bez koša. 4,5 i minut 50. Da. Znači 6,5, da. 6,5 minuta bez koša. Verimo stop. I ovaj... i Trifa je prekinuo baš tu seriju onim poenima, posle toga Panter dve jako bitne trojke gde smo se ponovo odlepili, onda na scenu stupa Dante sa svojim ono, sad već trademark zakucavanjem. E, čuo sam, to se zove Penetrator. E, da, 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 Penetration. To, da, da, tako je. Istakao bih Trifunovića koje smo već pominjali, 15 poena, najefikasniji, Papa Petru 13 poena, 3 od 5 za da, 3. Da, jako sigurna ruka, a samo, ne znam, dve nedelje pre toga je bio onaj užasni airball, ono kad sam šutira trojku. I, da, da. I ono što je vrlo interesantno, 6 asistencije Papa Petru. 6 da, asistencija, da. Prosto nevjerojatno, 17 smo imali na cijeloj utakmici, od toga, odnosno čitava ekipa, od toga on 6. Exum ponovo jako bitan u tim momentima kad se lomilo na kraju četvrte četvrtine, kad smo definitivno ih prelomili, ali Sori je odlično počeo, on je počeo u petorci, 11 poena, međutim malo ga je posle njega savladao umor, Smajlagić nije bio nikakav faktor, bez poena, Naneli presedeo na klupi, što se kaže, didn't play coach decision. Andžušić samo 8 minuta, Madar samo 15 minuta, 10 poena, odličan je bio za tih 15 minuta što je bio na terenu, Avramović 7 poena za 19 minuta i on je imao jako dobro otvaranje utakmice, ovaj, Panter 12 poena, dobar šut za 3, ne toliko za 2, ali dao je čovjek dve trojke koje su, kažem, prelomile utakmicu i svakako i to treba, i to treba istaći, na kraju razlika 18, ja sam se nadao 20, znači, da, bude, da, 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 možda, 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 možda bude bitno, ovaj, i to je to, mislim da sad, ovaj, ajde, malo smo ove druge teme, malo smo naširoko, pa da ne idemo, i što se ove utakmice tiče... Inače, naši slušalci imaju mnogo posla, pa ovo... Da, pa moraju se vrate, ovaj... Pa znam, ali ikad skuka da ne može od jednog sedam... Akcelerator, znaš šta, Higgsov bozon ne može da čeka. Da, ne može da čeka, da, da. U svakom slučaju, treba reći da je Baskonija došla bez dva najbolja igrača, bez dva ubedljivo najbolja igrača. Pa malo i nas da pogledamo. Ali prošle godine nama Mega dođe bez pet igrača pa nas pobedi. Jasno pobedi. Dođu s onim drugim timom. I... A mi i kompletni. Da. Tako da treba... Ma, ali vidiš, tato dođe kod nas u gosti. Da. Miško i ovaj, Željko su se pobirili, brate. Da. Pa dobro, evo ga mi Miško kao posvađana opet u prvom redu na njihovu utakmicu pa u Pionir. Pa jasno, pomirili su se ovaj Petrušev igra i to čuo sam dobro za, za ovaj Čovići klub. Dakle, mi smo došli do situacije da došli smo do situacije da pobeđujemo oslabljenu evroligašku ekipu koja je bila kolo pre toga prva na tabeli, pobeđujemo 18 razlike, da to deluje svima na tribinama potpuno normalno i očekivano i pretpostavljam da je to jedan od razloga što nije, nije bila ona atmosfera na nož. Ono, da, da. Pa da, to je ono što se tje, što se ja pričao. Pa dobro, ni svako u Pioniru bilo. Svaki navijač košarkaškog kluba Partizan ima u glavi to da mi sve njih treba da treba i možemo da dobijemo.
Vidi, ja sam to imao. Nije fudbal. Ja sam to imao u glavi onih prvih Duletovih sezona u drugom mandatu, one kad su nas lešili 30 razlike u gostima, ja sam sledeći u gostima 7 i koma, mi smo Partizan. Pa to ti kažem, znači to taj to se ne leči. Taj osećaj verovatno nikad neće prestati, kao što navijači Nottingham Foresta tripaju da su dalje prvaci Evrope. Ili neki koje znamo bliži da misle da su prvaci Evrope. Ali eto, recimo, to je prosto tako, da tebi je kodirano na pobedu. Moguće. Što jeste... Moguće da je to, ali... Dobro, ali tu smo negde na poluvremenu. Te Baskonije diskutovali o dolasku u ponedeljak na MZT, na jedan antistres, relax, da. Spa, i tako je bilo. Snow, they came around looking for you the other day. Word, bust it. Informer, you know, say that I'm a stormy, I'll go blam. I'll keep on bum down. Take the mind that says that I'm a stormy, stab somebody out of land. I'll keep on bum down. Informer, you know, say that I'm a stormy. 5114. Što je po meni? Ljudi. Ponedeljak 6. I 6 popodne. Kiša neka. Kišurina. Januar. Ali i boga mi hladno. Jest. Mislim, popričaj sa ovim predsjednikom. Ja imam zamjerke. Duva pored, malo pored zamjerke na kokice, drugo... Vuče promaje. Miško, ja smo videli par ovih u toaletu, falilo je sapuna, jedna je bila polomina. E, imam dobar tip za to. I grenje je... Dobro, ženski, znam. Ali, u ženskom uvijek ima sapuna. I za boga grenje, mislim, ljudi, šta je ovo? Da, popričat ću. kako ja da vićem defense? Kako podignemo JD, a Milenko Tarabu ako nam je hladno? Nije počeo, to me zanima. Nije. To mora se ubaciti. I Ice-T, ubacili su Ice-T u ponudu 350 dinara. Mnogo, malo za... Ako možeš vidjeti to. Za razliku od onog čaja iz manjerke koji je 200, znaš, na jedna. Oborili smo dva rekorda ABA lige na ovoj utakmici. Da, u procentu šuta za dva, je li tako? Sad ću da nađem. Ne, u procentu šuta... I razlika je. Razlika je bezobrazna. Znači, 53, malo 53. Mi je žao, trebali smo malo povući. Znači, prvi... znaš, ipak imam i dalje to nešto ono kao... Prvi rekord je rekord ABA lige, znači kompletno ABA lige. Jel, oni story. Pevaju neke ptice nikad ne polete? Ili rabotni, mislim rabotnički. Pa ne znam ko peva. A mislim da rabotnički peva njima, oni su kao aerodrom. Da, jel tako? Jedni ili drugi, ne, sad jebi ga. Pa znači, ako su ovi aerodrom, onda ima ovi drugi peva. Mislim da je to. Da. Google baš me zajedno. Ali to je dobro. Znači, Škembar je odakle su beš? Škembar je štip. A majmuni prilep. Majmuni prilep, da. Divlja telad. I da mi ponudat Karolina Gočeva, ne bi je jebal ja s kurve Čkembarska. I mogu se da ubaciš baš ovo neke ptice nikad ne poletaju. Znaš kako je dobro? Pred ovaj segment. Znaš kako su dobri? Dobra atmosfera. Peva Sela Hala, brate, neke ptice nikad ne poletaju. Imaju na YouTube-u. Od Saše Batića, ti si seljak, ne znaš koja, ali dobro zvuči. Ne znam, ali pošaljite mi video. Hoćemo. Elem, prvi rekord je rekord u istoriji ABA lige, kompletne lige, šut iz igre. Oborili smo rekord Cibone iz 2003. godine. Oni su imali 73,91%, a mi smo imali 74,5% šut iz igre. Samo 47-55, a oni 34-46. To je prostor. A drugi rekord je rekord Partizana po broju poena našeg kluba u ABA ligi. Do sada je bilo 117 protiv OK, onoj muta sezoni. 120 poena po četvrtinama, 29, 25, 30 i 36. I ovo što Vili kaže, ok, ali ne znam kako je da spustiš gas, kad su ti poslednju četvrtinu igrali oni najmlađi, Trifa, Tristan, Smiley, Madar i ne znam ko peti. Ali su ga nagarili. Pa da, brate, ali... I moram ali... kaži da je publika to podrušala. Da ti kažem, ajde, kad, vidi, kad smo igrali s Bešiktašom, kada se olomio ovde 4-0, ono, bukvalno je Bilić rekao, aj sad zaustavite se. Naš.
Bukvalno su stali, brate, da igraju da, da ne bi bilo ono, znaš. Znam, ali evo, imaš malo nešto u tome da bude. Ali evo jedno pitanje. Znači, dođe ti scout Lakersa, dođe ti scout Philadelphia, Houstona. Sigurno dođu na MZT, brate, da. Dolaze, na Bešiktaš. Dolaze. Evo je, ja ti odgovorno tvrdim da dolaze. Dobro, onda, ne dolaze samo na to. Dođu na 7 dana u Beograd. Dobro. Sad u Beogradu imaš dve evroligaške utakmice. Okej. Nisam znao, mislim, nije mi palo Megu, na pamet. Imaš Megu, imaš Partizan. Jedini kreten koji dolazi na to je verovatno onaj Englez što je se zaglavio u Beogradu i pravi blogove, vlogove, ne, brate, veruj sa, mi, sa Partizana. Što brdo, brdo scout. Imaš još jedan od gobile budala koji se naložilo na Partizan. Druga stvar, imaš scout NBA timova koji žive u Beogradu. Dobro, dobro. Koji su, ono, Peđa Drobnjak je bio scout NBA ekipe. Dobro, brate, taj zna sve. Ja mislim, nebitno, nebitno, da nebitno, ali hoću da kažem da na svaku utakmici, daj da kažem, na 90% utakmice imaš. Je li Pero Antić igrao za njih? Nemam pojma. Ako jeste, treba im jebati. E, i onda ti, onda, o, razumeš, onda ti Tristan hoće da se dokaže, onda Smajlagić hoće da se dokaže. Okej, ne, dobro. Jebi ga, šta da radi. Više, više, ono... Drugo stvari, nas su gazili svi živi, tako da šta da se radi. Ovaj, i to je to, istako bih ponovo, dakle, eto, pomenuo sam rekord šutu iz igre, šut za 3 poena, nevjerovatan, 13 u 17, strašno, 76%. Smajlagić 24 poena, 7 skokova, Vramović 18, Madar 14, Tristan 13, Egzum naneli po 9, dobra raspodela minuta, Tristan 28, Ramović 23, Smajlagić 23, Trifa 23, Madar 23, ostali svi dosta manje. Ledej 10, Panter samo 4,5 minuta, mislim, ako to nije skidanje s gasa, onda ne znam šta je. Tako da, to je to u principu, ne treba praviti niti neku preveliku analizu o kojoj utakmici, idemo dalje. Čeka nas vrlo bitna utakmica Valencija, utakmica koja bi morala da proba da se dobije u četvrtak veče. Oni su nam M konkurenti za 8, M na mnogo će nam značiti i značila bi nam pobjeda na strani, da dođemo do 50%. Mislim da možemo da im vratimo iz onaj poraz ovde, koji nije smeo da se dogodi, ali ajde, da im vratimo pa ćemo ovaj, pa da idemo dalje. To je to što se košarke tiče, mislim da... Futsa. Možemo polako, prelazimo na... Na štiklice sekcija. Štiklice. Danas je nedelja i ja idem na utakmicu. Yo, Snow, they came around looking for you the other day. Word, bust it. Informer, you know, say that I'm a stormy, I'll go blame. I'll keep on bum down. Take the man that says, say that I'm a stormy, stab somebody out of lane. I'll keep on bum down. Informer, you know, say that I'm a stormy. Jedan, jedan, a? Eno, jedan, eno. Jedan, jedan, znači, izvukli smo bodu prvoj. Utakmici priprema, što već brine da li ćemo biti šampioni kvalifikacija. Da, da, da. Ove, pa, nema mnogo da se priča o utakmici zbog njenog značaja, pre svega, zato što jebote prva pripremna utakmica. Da. Ovaj, alea, Univerzitetea, rekao bih dobar protivnik. Jedino što je bio disparitet u tome što je njima ovo posljednja pripremna utakmica, a nama prva. Dobro. Pa je kod njih igrao prvi tim malte ne do kraja, a mi smo imali ona, Football Manager, da, ti nisi igrao igrice, ali ono, kad u drugom poluvremenu uguraš drugih 11, pa onda pokušaš da potrefiš pozicije. Da, iz nekog razloga nije bilo drugih 11 nego 10. Znate šta je s golmanima? Zašto je Lukač oba poluvremena branio? Zašto? Šta je s Popom, šta je s Kućim? Ne znam, to je mene zanimalo, ali nisam video obrazloženje. Nisam nigde pokupio, naravno nismo ni čuli na početku jer je arena uspjela da zakasni 15 da, da, da. Minute, znači u trećoj deceniji 21. veka ovaj, mi imamo ono, smetnje na vezi, tako da smo počeli od nekog 15. minuta gledamo. Mislim, šta reći, kažem... Izvini, ali Lukač odličan.
Da, da, ono dobar i čak i penal za malo da... Dobra i drago mi je da je branio da vidimo da nije zabacen. Jer kažem, respektabilni protivnik imaju, a to je jedna ovako prekaljena ekipa tamo, neki pribaltički golman koji je branio boksna gde je četvorka, ona koja nam je najviše problema pravio, ta isto neki igru i ovamo i onamo. Center for im je reprezentativac, ono što je dao gol. Da, bilo pa ima one hrvatski internacionalac, onaj pola Rumun, pola Srbin. Mm. A koga su ovaj klub iz najdubljeg stadiona pokušao da ga dovede pre par godina, tako da nije Veverica definitivno. Tako solidna ekipa. Pa, mislim, sam meč realno, ono, videli smo dva zvezdana nesterca, ovaj naš je bio onako, ovaj njihov je bio smijurija. I onda na kraju nije svirao penal za nas, tako da ako bi gledali po tim penalima dobili bi, ako bi gledali po šansama možda su oni čak imali malo više, ali mi smo bili... U prvom poluvremenu su baš imali dva, tri zicera. Mi smo u prvom, osim te odlične Baždurove ono, presečane lopte i penala nad njim, i pasa, imali smo odličan pas ka Meningu, koji je onako dosta loš. Joj, bio u protokolu? Ne, nije. Sad, šta je zanimljivo, od klinaca smo videli dosta, jer nama su van tima bili Diabate Traore od ovih prvotimaca, onda Jović, što? Jović, to za tebe, pa povreda, Diabate bi trebalo da igra sledeću, Traore možda preskoči sledeću, Diabate, ali nije. Danas su izbacili na Twitteru, tako? Klub izbacio kako Diabate uči Vujačića. Čak ja mislim na YouTube-u. Da, ima duhoviti video. Šta ga uči? Uči ga francuski. Znači, verovatno, u son le croissant, brate, gdje su kiflice, brate. Da. Pa dobro, taj sa teškim malijevskim naglaskom. Jović je van tima zbog neke povrede i zamislite da će Chelsea Pantić je... Opet povređen. Pa neka prehlada ili tako nešto. Tek... Pošto nisu igrali četvorice, gledali smo u prvom poluvremenu pored Baždara, koga mi već smatramo za, ne znam, ono kao prekaljenog igrača. Za novog igrača Fiorentine. I koji je po meni bio najbolji na toj utakmici, igrao je Jevremović. Miki. Desno. Uh-huh. I solidno je bio onako fino agresivan. Saro se zove Miki. Ne zove se, čekaj kako biš, Janko recimo. A bila bi fora, sjećam se fora. U jednom trenutku smo imali Johnija Štulića, imali smo Čolića. Čolića, da, i Bebeka. Bebeka, da. Sinoć sam. E, a u... Da potraži prevod. U drugom poluvremenu su igrali, Ilić je igrao ovog štopera i po meni relativno fino se snašao tu. Igrao je Petković, koji je, sećamo ga se s početka sezone i onda posle nije baš mnogo ulazio. Solidan je bio. Da, to na početku je. On je bio solidan i bio Petrović kao onaj ofenzivni vezni. Njega nismo baš mnogo videli na toj tekmi. Sad, po meni najbolji je bio Baždar. U drugom poluvremenu, znači drugi potez stvarno vredan pažnje je pas Natka ka Ricardu i Ricardu koji je promašao za par santimetara i to je bila najbolja akcija u drugom poluvremenu. Malo brine ono kao kad gledaš, ok, prva je pripremna i stvarno su malo igrali, ali Filipović i Šehović su imali gadne ispadanje. Ono što mi je drago da vidim da je Filipović konačno fit, ali u jednoj situaciji ga je prošao kao duha dva puta lik, a onaj, ajde, Zvezdanesterac nije bio penal, ali nastao je tako što je prošao čovjek kroz Šehovića koji je nestao. Znači ja više mislim da je tu ono, fali im neki kontinuitet, fali im utakmica, objektivno bojica. No, naravno. Christian Bale je naravno opet bio lud. Opet je bio na granici kartona. Nije odigrao nešto. Nije odigrao nešto, da. Bili na sredini prvo poluvreme, baš ono... Ali opet moj utisak je da on je bio drugom. Naročito u prvom. Mnogo bolji pritisak bio na sredini u napadu nego u odbrani. Odbrana nam je hronično ono bila šuplja, mada je
čak i opet jednom ili dva put onako skinuo pokrio nekog drugog. E, desno je igrao tvoj miljenik Dežmek koji je dosta loš bio pozadnje. Da, da, da. Dosta loš baš. Baš onaj jedan moj pas je prošao. Ali ok, kažem, prva utakmica. E sad, moj glavni utisak posle tekme je bio da smo mi smo igrali za postave. Da. Protiv jedne postave Rumuna. I nekako smo u 40. minutu bez daha. Dobro, mislim, prva priprema. Pa da, Gordon je rekao na kraju utakmice da je zadovoljan kondicijom. Ja sam na kraju rekao da nisam, da se očigledno dosta jelo za praznike, da se to malo krkalo, jeli, da se nije dovoljno trčalo uz Gordonovo brdo, onaj Gordon Hill. Pa znam, ali ako smo nešto sa Gordonom naučili, to je recimo utakmice sa Nicom Kjeldom i to, gde ti vidiš da mi možemo da trčimo. Gde smo pod Stanojem u 60. minutu svi mrtvi. Ne, okej, okay, kažem, znači, to ljudi, zato i kažem, ne treba mnogo pričati uopšte u utakmici, jer je, brate, prva pripremna utakmica. Vidio si kako Gordon sedi, zavaljen tamo. Naravno, pa mislim, to tako sam ja sedio i gledao. U fotelju prekrstio noge, kao onaj Mitev, pa, pomoćnik Filipovskog. Ja. Zabavno. Samo što ne zaspije. E, jedino što mi je utisak ovde, bila je neka situacija gde baš taj polusrbin reagovao nešto. Jeste, nekog jeste. I Natko je skočio na njega. A, mislim da je greška što, ma koliko obožavao Uroševića, mislim da je greška što nije Natko. Da. Mislim da je a baš to je bilo, ono... ja mislim da je... Nešto samo neko... branio svog igrača, znaš. Da, ali da li Petković, ja mislim, oborio nekog njihovog i da ga je udario kolenom slučajno. Udario mani Marković ili kako se već zove, yes, skočio je na njega. Mislim da je to, aj kao glupo sad menjati, ali mislim da je bolje bilo da je Natko makar kad je u timu. Da, to je sigurno, i što se iskustva tiče ovako... Mada čak je, on je imao problema na početku, malo je bio povučen, pa je počeo se angažuje. Znaš, ono kad kapitan treba vrši pritisak da Kenja, da smiruje, prilagođava se tome, ali Natko je nekako prirodno u tome. Mojih par nekih utisaka, prvo je da prvo poluvreme bilo onako interesantno za gledanje. Nismo, vidi se... Pa mislim onih pola sata što smo videli. Da, nije daleko to od bilo kako nekog zadovoljavajućeg nivoa, zato što je M prva pripremna utakmica, M je postava bila budi bok s nama. Baš je onako istumbao i izveo je neočekivanih prvih 11. Ali je bilo onako zanimljivo za gledanje. Pravimo mi šanse, pravio je oni šanse, promašuju se Zicer i vamo tamo, ali drugo poluvreme malo dosadnjikavo, bar za mene. Nije bilo sad tu bog zna kako, ali nisam znao za ovo da je njihova maltene, ako ne posljednja, onda jedan od posljednjih pripremnika. Ne, posljednja, apsolutno. Pa onda, dobro, onda je to drugo svetlo potpuno. Vidi se da smo se tek, što se kaže, skupili i ima tu dosta da se radi, ali je opet lepo, eto, konačno gledati i futbal, Partizan, ne, posle dugo dodam vremena. Još par stvari o protivniku. Oni su trenutno treći u Rumuniji. Nije to najna liga. Trenutno su treći, poslednjih nekoliko godina su to treći, četvrto, peto, pre dve godine osvojili kup. Inače zovu ih, manje poznata informacija, da ih zovu rumunski beli Brazilci zbog onog Rivaldinja koji igra kod njih. A druga manje poznata informacija koju nećete naći nigde na internetu, zato vredi slušati histi, da je taj Rivaldinjo pre Krajove igrao u Krakovi i Poljskoj. I tako je zapravo i došao, tako što iz rodnog Sao Paulo pogrešno bukirao kartu. Ok, sad sam mislio petao, pošto ne znam šta bi pričalo više o prvoj pripremi utakmici, ali samo da kažem, užasno se radujemo što ponovo gledamo kako Partizan šutira loptu. Kad mi počinjemo? 16. je Evropa, tako? 16. je Evropa, a ne znam, početak februara, ne znam četvrti kad je Kruševac. Četvrti. I da kažem, evo ovako unapred, sve što očekujem od ove sezone od nas je da nekako prođemo taj šerif i to je da. Sve što želim u ovom trenutku, da, Partizan da igra i pobedi. I ljudi, ja ne znam, ako neko ima neka druga očekivanja, ja ću vam odmah reći, nerealan si,
sedi, gledaj ovo, uživaj u sportu, znam, teško je, ali jednostavno nema nam druge. Šta će sad? Dobro. Dobro. Meni najvažnije pitanje je šta će Jojić na pripremama i ko da li će Stanoje da ga povede odmah direktno? Evo, možda ode, možda ode u konja spor. Ne, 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 nemoj da se nikad začudiš ludostima naše kluba. Ma ne, čudim se, ali neću da mislim napred. Hoću budem zgro, ono, znaš, kao... Hoću da pročitam u sportu da je, da, da je potpisao i do tad neću se nervirati. Jednostavno, to je... Dobro. Malo sam umoran i od taktike, od nameštanja utakmica, ne nameštanja utakmica, nego nameštanje spremanje utakmica, jer uvijek mi zvuku iz konteksta to što prevodim s italijanskog. Yo, Snow, they came around looking for you the other day. Word, bust it. Informer, you know, say that I'm a stormy, I go blam. Ali keep on bum down. Take the man that says, say that I'm a stormy, stab somebody down the lane. Ali keep on bum down. Informer, you know, say that I'm a stormy. Ok, jeste spremili kaljače, kabanice? Za valjanje u blatu? Da, da, da zagazimo u septičku jamu. A, kako, ovaj naslov. Ne znam koji je, ovaj, koji je portal u pitanju. Poluvreme. Campazzo ide ka triple double. Koliko je samo kvalitetan. Tri tačke. Da, onda, onda nakon, nakon te fantastične partije... Ko bi od naših mogu njega da brali? Ovaj, da, ne di Bože, igra sledeći petak. Matere ga je. Vrata. Recimo da igra. Alex. Alex, a? I misliš da bi ga sačuvao? Pa, vidjet ćemo u ABA ligi. Pa, to zato ti pitam. E, dakle, ovaj, nakon, nakon te briljantne partije protiv MZT-a, vratili su se obavezama u, u Evropi. A, naslov osveta sa Campazza. Stvara se novo rivalstvo u Euroligi, Deli je spreman pakao za Real. Da, to sam video, brate. Da, taj pakao je, kao što znate, to je bila ona pobjeda od minus 20, malo kasnije ćemo o tome, ali pre toga smo naišli na, na ovaj naslov. Pola Euroligi je želeo da otme Zvezdi Campazza, a on ih oduvao na srpskom jeziku. Ostajem, Zvezda je moj klub. Sudeći po količini kapsa, ovo je se Informer. Nisam siguran, ali... Da, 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 moćna poruka. Definitivno je se Informer. E, onda imamo malo iz Kmekme rubrike. A, nastavlja se hajka na Crvenu zvezdu. Valencija se žalila Euroligi crveno-belima preti nova kasna. Sad, Milenko, objasni bolje ovaj, tu situaciju sa, sa onim nekim klincem koga, koga su malo pustili. Oni su malo zaigrali, pošto imao dva kluba i Železnike, dva kluba Nebojša Čovića, pa su malo pa su zaboravili da, da koliko god ih mi smatrali kao da je to jedna jedina, ono, priča i brlog. Klub i brlog, da Evropa i Euroliga ipak smatraju da su to dva različita kluba. Ovaj, tako da su oni, sad se ne sjećam više datuma, ali čini mi se da su odlučili, dogovorili da će taj mali Topić, mislim da je on sin Milenka Topića, da će on da pređe na pozemicu u FMP. Topić himnu nije pevao. Taj, a, vrate, ali pevo pa što je glup kukurac, vrate, ne znači što nije, vrati, ona paša. Ovaj, kako se zove, dogovorili su, pretpostavljam, između sebe da je dobro za malog da ode u FMP. I to su valjda prijavili i ABA ligi, a uredno su ga prijavili za, to je recimo četvrtog su ga prijavili, čini mi se, da ide na pozornicu FNP ABA ligi, a šestog je on bio u protokolu 12 igrača. Da, bio u protokolu, nije igrao. U Valenciji, da, nije igrao, ali bio u protokolu. A valjda to ne sme, to jest ne valjda, nego sigurno to ne sme. I onda se Valencija žalila na to, međutim onda ih je kao Euroliga oduvala, kao niste uložili prigovor na vreme, a onda je Valencija imala kontrargument da je to bio posao Eurolige, zapravo da... dostavi Valenciji informaciju o tome ko je sve od protivničkog tima u mogućnosti da bude u protokolu.
A ovaj to ne bi trebalo da bude, jer ako je član u tom trenutku drugog tima u ABA ligi, on ne sme da bude, ne može da bude u isto vrijeme član dva tima, iako opet ponavljam, svi mi to doživljavamo kao jedan jedini, a izgleda i oni sami. Da, da. No dobro, vratimo se na Real. Odjeci reagovanja nakon što su pripremili pakao Realu, ipak su i pobedili. Da. Jer ovo je rubrika opoziciona sportska štampa. Znači nova. Ovo je direktno RS. Tamo što ih je Tegi pohvalio, zbog nekih par hrabrih članaka, izlazi ovako, verovatno nakon intervencije, ko zna odakle. Zvezdija velika pobjeda za srpsku košarku. Znači, zamislite Partizan koji je izgubio minus 20 od Reala kod kuće. Zamislite naslov, ali ovdje slavimo, ali bez obzira, naime, Zvezda je Megdan velikom Realu izašla sa Markovićem, Nedovićem, Lazarevićem, Dobrićem, Lazićem, Mitrovićem, Ilićem. Znači, krećemo u prebrojavanje, u prebrojavanje krvnih zrnaca i upevanje Marša na Drinu. A dok je Nova bila ipak znatno umereni, hrabra partija je nedovoljna. I sad zamislite violine u pozadini. E sad, ovo su podsjećanja na naslove, ovo je, boga mi, ovo je Taze, tvitovi, Grobar i Kivni na svog kapitena i trenera, ova ekipa nastavlja da razočarava. A to je bilo inače posle poraza od Makabija, koji je usledio nakon, čini mi se, 8 vezanih pobjeda u svim takmičenjima, od toga dali 4 u Euroligi. Da, onda idemo najave utakmice pre nego što je Saša Obradović kleknuo i poljubio grb pokojnog kluba, iz poštovanja, što ja pozdravljam kao potez. Naslov: Zvezda udara na neprijatelja Saša. A čekaj, kad smo kod toga, meni je vrlo interesantno ono što je on izjavio posle za sajt Monak, gde je objasnio zašto je to uradio. Sad ću probati da nađem to. Sad ću da nađem. Vrlo interesantno. E da, vezano za ovo, dok Milenko traži, vezano za ovaj slučaj o kome smo malo prije pričali. Ovo je boga mi najava za budućnost. Sada i ABA liga urniše Zvezdu. Neverovatan potez. Neverovatan potez je selekcija sudija za tu utakmicu. A evo, našao sam šta je Obradović rekao. Saša Obradović: osjećam odgovornost i želim da se oglasim o mom potezu. Svi moraju da znaju da sam potpuno posvećen Monaku, srećan sam što sam ovdje. Odrastajući bio sam navijač Crvene Zvezde, ostavio sam veliki trag u istoriji kluba. Kada sam otišao odatle, odbacili su me iz porodice. Ni na ulici niko nije htio da priča sa mnom. Nisam to očekivao. Htjeli su da me unište i kao osobu i kao trenera. Bio sam veoma tužan zbog toga. Tako da... Što to niko nije preneo, brate? To me pa evo jeste, mislim, evo. Ko je preneo? Ruku na srce našao sam kad sam googlao RTS. RTS, a? Da, tako da, evo vidim i Republika, Danas, Žurnal. Sad ne znam da li su nešto... Ne, jesu, pošteno su preneli. Tako evo, da se vratimo na naš džingl, umorao sam od nameštanja. Stanković u Sampdoriju penalima izbacio iz Serije A. To je jedan predivan kmek. Meni je fantastično da je on još uvijek trener tamo. Da, još sad ako dovede Dragovića. E, sad, jedan potpuno sjajan, onaj Swingformer naslov. Znači, ja mislim da Swingformer, mi imamo mnogo odvrtnih medija, ali ovaj helikopter i šatre zaista ja, samo sekund, sad sam se setio. Gledam ponovo neku seriju američku s početka 2000. godine, koju sam gledao kao ono klinac. Wire. Nije. Nebitno, uglavnom, dešava se, ono, nije ono neka teenage serija, neko sranje, sad preljuba, razumeš, to jest nije ni preljuba, nego neko smešta ovome koji je kao košarkaška zvezda, njemu smešta kao preljubu i pokušava da izvuče pare od njega, kao na trudnoću, ovo ono. I sad on nije hteo da te pare i kao pretio, kao ja ću to da objavim u novinama, i kao objavi, znaš.
I kao izlazi sljedeće, kao naslovnica, kao izašlo u novinama to, a novine se zovu Informer. Čak i font sličan. Znači, kunevam se, ljudi. Znači, ja nisam mogao da verujem. Znači, to ti ono... Pazi, to je bilo prije nekih 15 godina, razumeš? Znači, da li je pozadina za ovu epizodu Snow Informer? Ko je gledao Umbre, a ko nije, preporučujemo. Znači, izuzetna rumunska serija HBO produkcije, obavezno gledao Umbre ili Tisenke, a onda ćete shvatiti zašto. I Crk je upravo dobio godinu dana besplatnog korištenja HBO Max. Da, hvala, samo da vam kažem da sam trenutno u Fred Perry Duxu, pa ovaj malo se opucao. Pa. Koja si ono veličina? Da, XL. A. Ovaj, jedan predivan naslov, naravno iz Snow Informera. Sad tu je gomila kapsa, ja sad neću naglašavam šta je caps lock, šta ne, ali Partizan popio novu ispalu, NBA umjesto u Beograd otišao u Monako. To je onaj košarkaš za koga je Željko rekao, ne znam, ljudi, ja ne znam ko je čovjek uopšte, da li vi zaista verujete svemu što se piše. I za kraj bih ostavio, a ovo je Republika, da, kad kažeš Informer je najgori, mogući da je Republika najgori. Najgore sportske redakcije. Da, to je pobednički. To je. Znači, vjerovatno ste svi vidjeli, ali ko nije, ilustracije Željko koji je onako drži glavu u šakama. Katastrofa za Partizan. Crno-beli saznali užasne vesti. A užasne vesti su recimo da je CD Olimpija pobedila Split. Da. Bugari ušli u Sofiju. To kao... Da, i stvarno. Ništa, mislim, to je, ja mislim da smo dovoljno vremena proveli u skeptičkoj jami i da možemo da krenemo. Žele čestitke, pozdrave. Ja sam, ovo prvo sam rekao Gagi Nikolić, šampion stila. Dobro. Ja bi se pridružio to. Drugi pozdrav je za našeg drugara i našeg eksperta za pitanje južne pruge i surdulice, Nenada, koji je dobio kanadsku vizu. I čestitam mu na tome. I treći pozdrav ide gospodinu Marshallu Glickmanu, koji je lepo objasnio zbog čega neće da registruje prekucanu šasiju i podario nam je pregrš predivnih kme upisa. Hvala ti Marshalle. Ja nemam nikog, nisam nešto razmišljao. Pa nisam ni ja, mislim, u principu slažem se s ovim tvojim, tako da sve bih isto. Naročito Glickman. Naročito Glickman. A isto, to bi bilo to. I da pozdravimo šefa koji je uspješno završio rekonkvistu. Neopravdano odsutan. Uspješno završio rekonkvistu, ali ja bih ga premorio se od toga. I da pozdravimo brata Mirka koji... Evo, već isprobava štiklice i Monda se. Koje... I Monda ide, da? Ne, da mu se zahvalimo što nas je zvao na večeru. Da se zahvalimo. Znači, da. Ja sam ja Monda, pre neki dan, hvala. Ovaj četvrti mikrofon smo montirali. A muka nam je sad svima. Zato što je Monda ipak to. Morao da jede, tako da. Ništa, to je to. Zdravo. Ćao. Ćao, brate. Zalim ti prijetna dan.